Televizija Marš, govornica, ja sam Mile Perić. Moj današnji sagovornik je jedan od najznačajnijih novinara i najboljih reportera koje smo imali. Autor je priča i reportaža koje se prepričavaju i koje se dugo pamte. Kontroverzni je urednik novina i časopisa, samohrani otac, književnik, publicista, pisac, bestsellera. Jedan je od urednika u tabloidu Kurir. Momčilo Moca Petrović. Gospodine Petroviću, dobrodošli. Bombastične najave. Hvala. Čini mi se da je veoma precizna. Da u njoj nema ni jedne jedine suvišne reči, a moguće je da neka važna objašnjenja nedostaju. Ali ćemo o tome u nastavku. Tamo ću reći ćerkama da poslušaju najavu i da kažu, vidite kakav im je otac. Na televizijama u posljednjih nekoliko godina, moguće čak i u posljednjih par decenija, pojavljuju se skoro sve vaše kolege od imena i od ugleda, a i neke koje nemaju ni ugleda ni imena. Upadljivo je da među svim tim ljudima nema vas. Ono što hoću da vas pitam jeste šta vam fali. Da li ste možda na nekoj crnoj listi ili jednostavno ne podnosite da se pojavljujete u ovakvom mediju? Pre će biti da je ovo drugo. Nisam na nekoj crnoj listi, bar ja mislim da nisam. Mislim da, iako su me u početku nekad zvali da gostujem u nekoj emisiji, da sam ja to odbio, jednostavno to nije medij u kojem se ja snalazim. Drugo, jako je, tamo je sve kratko. Ja imam ono malo iskustva što imam sa televizijama, su prilično neprijatne iskustve. Pamtim kao posebno traumatično kad sam predstavljao svoju knjigu o Gavrilu Principu u jutarnjem programu jedne televizije. Ja im treba da ustanem u 4 sata da se lepo obučem, pojavim se tamo. Sad čeka me voditeljka koja je dobila na papiru nešto o meni, valjda ime ili nešto, Gavrilo Princip, i razgovor otprilike izgleda ovako. Ja sednem, ona sedi u studiju već, ne znam ko je pre mene bio, vremenska prognoza ili nešto, postave me da sednem i ona kaže, dobar dan, vi ste napisali knjigu o Gavrilu Principu, šta ste vi novo otkrili? Ja sad krenem onako epski, znate, lažno skromno, znate, ja ništa nisam otkrio, sad hoću da kažem kako sam ja samo, šta sam već hteo da uradim. Na to, posle te rečenice, ja ništa nisam otkrio, ona kaže, hvala, super, odlične su vam korice. Ja kažem, znate, te korice su iz jednog francuskog žurnala. Ovo je bio Momčilo Petrović, hvala vam, doviđenja. Tako da je sve što sam ja uspio da kažem u svojoj knjizi bilo, ja ništa nisam otkrio. I onda sam otišao. Tako da, jednostavno, televizija nije neki medij gde se ja snalazim. Par puta vas je bilo u posljednjih nekoliko godina. Znači, ajde vidimo, to je 2014. godine. Gavrilo Princip. Gavrilo Princip, jedna... Besmrtna mladost. Jedna besmrtna mladost, je li tako? To je romansirana biografija. Da, romansirana biografija. I priča o ljubavi. Šta ste značajno otkrili u toj knjizi? Ta knjiga je možda imala problem što stiže od izdavača koji je početnik možda u svetu beletristike, je li tako? Pa da vam kažem, knjiga se prodala u jedno 10.000 primeraka, tako da tako gledano uopšte nije postojao problem sa izdavačem. Problem je bio sa mnom. Problem je bio sa mnom kao sa autorom. Ja sam to radio novinarski. Dakle, tu biografiju, to je maltene feljton, jedan duži feljton, nastavci sabrani u jedne korice. Tako da, ako ima problema, onda je problem u tome. Knjiga nema neku posebnu literarnu vrednost, ali predstavlja neki dokument i u toj 2014. godini, kad je vladalo pojačano interesovanje za tu temu, mislim da je poslužila svrsi, da je upoznala ljude sa Gavrilom Principom i to je sasvim u redu. Izgleda kao da je ona marketiški tempirana, je li tako? Pa ona je bila rađena za godišnicu atentata, za 100 godine atentata. Jer se ja ne veram, Adria Media je bila izdavač. To je
medijska kuća u kojoj ćete vi ubrzo preći, je li tako? Da, ali ja moram da kažem sad prvi put nešto. Znate, ta knjiga je bila predviđena, trebalo je tu knjigu izda druga jedna medijska kuća u kojoj je postojao nemački, u kojoj je učešće imao nemački kapital i menadžment te, neću reći ime, nebitno je, menadžment te kuće je zaključio da bi bilo nezgodno da mi objavimo knjigu o sarajevskom atentatu, a njima su vlasnici Nemci, da bi Nemci mogli da se naljute, tako da sam ja zbog toga tražio drugog izdavača. Ja sad nisam siguran, ali čini mi se da ste 2015. dobili otkaz u Ringieru. Dobio sam otkaz u Ringieru. Kao jedna od veoma slabih karika, je li tako? Kao anahron novinar, anahrona pojava, to je formulacija. Da ironija bude veća, otkaz mi je, nije bio otkaz. Prebačen sam na mesto pomoćnika urednika rubrike, ali sa probnim periodom. E sad, ono što je, da bi se mogla priča da se razume, ja sam u tom blicu bio zamenik glavnog urednika pre 5. oktobra, bio sam glavni urednik nedeljnika koji izdavala kuća Blitz News. I jeste bilo degradiranje i formalno i faktičko raspoređivanje na mesto pomoćnika urednika rubrike i to još sa probnim radom, da bih dokazao da umem to da radim. Sve zato što sam anahrona pojava kao novinar. Rekoh, zanimljivo je da mi je to saopštio čovek koji u početku, kome sam bio urednik u početku i kog sam nagovarao, hteo da digne ruku od novinarstva, nagovarao da ostane, da je mlad i talentovan i da će od njega biti nešto. Ispalo je nešto. Ali poenta je u tome anahron. Jednostavno, pa nisam se uklapao u te njihove, u to njihovo novo shvatanje novinarstva. Jedna od direktorki, ja se sad ne sjećam njenog imena, te velike nemačko-švajcarske kompanije je negde u to vreme, otprilike 2012. godine, upozorila kolege iz NIN-a da pišu preduge tekstove, ona prosto nema strpljenja da to pročita do kraja. Pa ako bi mogli oni to da pišu kraće. Da, NIN je bio u toj izdavačkoj kući. Ja sam pisao za NIN dok mi nisu zabranili da pišem za NIN. Čak ni, prvo su rekli da ne mogu da mi plaćaju to što pišem za NIN, a onda su mi rekli da ne mogu uopšte da pišem za NIN. Više ne znam koje razloge. Ne bih ja da govorim o tim direktorkama, ali je to činjenica. Oni su jednostavno modernizovali NIN, šta god to znači. Sad bi neko mlađi mahnuo rukama ovako kao modernizovali. Oni su zaista uradili to sa NIN-om i sa Blicom što su uradili i to je to. Ovo objašnjenje da nije zgodno da se objavljuje, da njihova kompanija objavljuje knjigu o pomozite mi. O ubistvu jednog Austrijanca, austrijskog cara, pa njime to sve isto, znate. To su Nemci, da se Nemci ne naljute, sad mi kao ispašće radujemo se što je jedan Nemac ubijen i tako. Mislim, ne znam tu logiku, to je zaumna logika, ali je bilo nečeg kolaborantskog u tom stavu. Gavrila Principa ovde uzimamo kao nacionalnog junaka ili bar jedan deo javnosti ili najveći deo javnosti. Njega doživljava kao nacionalnog junaka, srpskog heroja, nekoga koja je došao glave, ali okupatorskoj i Austro-Ugarskoj ili Nemačkoj, je li tako? Taj čovjek nije to što srpsko javno mnenje misli o njemu. On je, čini mi se, nešto što je mnogo tananije i drugačije od onoga što stereotipi o njemu iskazuju. Nije bio Srbin iznad svega, bio je iznad svega Srbo-Hrvat ili Jugosloven, je li tako? Nije bio monarhista. Da, ali mislim da bi nas daleko odvela priča, niti se ja usuđujem da izričem neki definitivan sud o njemu. Mislim da ono prvo što je važno, treba razumeti vreme. Treba razumeti vreme, to vreme njegovog odrastanja i atentata je vreme kad su ti mladi ljudi prvo čitali knjige. Oni su spisak knjiga koje je čitao Gavrilo Princip, koji je jedva završio gimnaziju, bio je loš đak, malo je, nešto ga nisu držali ti predmeti, drugo bežao iz Sarajeva, prelazio iz Sarajeva u Beograd. Bili su idealisti,
bili su idealisti i taj njegov čin je čin idealizma. Jeste zloupotrebljen od strane militarističkih krugova u Srbiji, od APIS-a, Voje Tankosića, ali je bio zaista i on, i Čabrinović, i Grabež, svi su ti ljudi, naravno da nisu bili srpski nacionalisti, bili su patriote u pozitivnom smislu te reči i mislim da su oni sve te slovenske narode smatrali braćom. Ali ono što je zanimljivo, zanimljivo je ponašanje srpske štampe i srpske vlade prema njima odmah posle atentata. Kad se desio atentat, onda je Srbija na svaki način, mada sad baštini Prvi svetski rat kao jedan od najsvetlijih momenata u svojoj istoriji, herojstvo srpskih junaka, Princip i Čabrinović i drugovi su nacionalni heroji, podižu mu spomenik. Odmah posle rata Srbija je nastojala krčevito da se opere i da se distancira od Principa i od Čabrinovića. I ako vi pogledate politikine izveštaje, a mogu da se nađu na internetu lako, prvog, drugog, trećeg dana posle atentata, Princip je proglašen za fanatika i maltene mentalno bolesnu osobu, a Čabrinoviću su iskopali iz biografije da mu je otac bio kupler majstor, da je držao javnu kuću, što jeste. Ali Čabrinović nije imao veze sa tim. I vi imate, sve dok Austrija nije predala ultimatum Srbije i dok nije postalo očigledno da Srbija će morati da ratuje, jedno neverovatno diskreditovanje tih ljudi. Distanciranje i ograđivanje. Distanciranje i diskreditovanje, ali jasno diskreditovanje, tada je politika koju mi nazivamo bastionom slobodne štampe, tralala, tralala. Oni su, brate, radili u interesu Pašića i vlade i ove mlade ljude proglašavali za maloumne, moralno problematične i tako. Tako da, eto, tako prolazi. Tek kasnije su postali. Mi danas ne registrujemo da nije novinara poput vas i nekih drugih ljudi koji pišu istoriju. Mi ne bismo uopšte registrovali da je čovjek bio anarhista, odnosno da je bio levičar i Jugosloven. I celo to društvo, je li tako? A ne samo on, nego svi oni, cela mlada Bosna je bila od Ive Andrića do Pase Čubrilovića i Principa. Imate ono da istoriju pišu pobednici. Istoriju zaista pišu oni koji piše vlast. Ne pobednici, istoriju piše vlast. I mi imamo jednu interpretaciju istorije unazad. U ostalom, to nije samo srpski specifikum, to se dešava svuda na ovoj planeti. Imamo jedno viđenje istorije koje se, najblaže rečeno, ne podudara sa nekim realnim stanjem stvari. I to je ono čime se bavila moja knjiga, iako ona jeste bestseller, onda je bestseller zbog toga što ljude zanima naličje tih nekih istorijskih događaja. O kojoj knjizi? Govorimo o ovoj knjizi, bestseller, o zanimljiva istorija Srba. U redu. Da li se još uvek može naći negde knjiga Gavrilo Princip, Besmrtna mladost? Može samo na internetu kao polovni primerci, ja mislim. Aha, znači ljudi koji prodaju svoje knjige koje su ranije kupili. Može se reći da je knjiga sa 10.000 tiraža da je bestseller, ako znamo da su početni tiraži 200 i 300 danas? Pa ne bih nju nazvao bestsellerom, ali to je knjiga koja je, ima knjiga naravno koje postižu mnogo veće tiraže. To su od žena spisateljica pa do ozbiljne literature koja, pa ima, mislim da sad ne... Htio sam samo naglasiti da 10.000 je veoma veliki tiraž. 10.000 jeste tiraž veliki. Sad idemo do knjige. Ovo je bilo potpuno neplanirani ekskurs u pominjanje Gavrila Principa na ovom mestu, ali to je zato što ste ga vi pomenuli. Ja sam mislio da počnemo intervju sa knjigom zbog koje ste se u poslednjih par meseci dva puta, čini mi se, pojavili na mainstream televizijama, kratko objašnjavajući o čemu se radi. Reč je o nekoj vrsti publicističkog čuda, je li tako? Vaša knjiga je najprodavanija u žanru istoriografskih knjiga kod vašeg izdavača Lagune. Ona je druga po prodaji u ukupnoj publicistici u onome što oni prodaju.
ako sam ja dobro razumeo, četvrto izdanje u ovom trenutku. Četvrto imamo izdanje. Knjige koja je izašla možda 20. 21. oktobra 2021. godine i koja se zove Zanimljiva istorija Srba. U 147 priča. U 147 priča. Znači, to je ta knjiga koja se izuzetno dobro prodaje ovih dana i koja će se verovatno tako prodavati do sledećeg sajma knjiga, dok vam ne izađe možda knjiga koja će biti slična ili koja će biti nastavak ove priče. Negde ste rekli da vam je u stvari bilo veoma lako da napravite ovu knjigu, jer ste sve što je bilo potrebno za njeno pisanje obavljali u prethodnim godinama, u prethodnih da. Možda deseta godina dok ste radili svoj uobičajeni novinarski posao. O čemu se radi? Pa, evo priča kako sam počeo u stvari da pišem tu knjigu. Ta knjiga sadrži, kao što naslov kaže, priče, kratke priče koje se čitaju za nekih 7, 8, 10 minuta jedna o nekim istorijskim događajima koji se ne pominju u ozbiljnim, ima tako pridev, kažem. Ima pridev zanimljiva. Zanimljiva. Koje se ne pominju u ozbiljnim istorijskim udžbenicima. Ja sam jednom pravio paralelu, rekao sam da, citirao sam Njegoša koji je rekao da je vrijeme majstorsko rešeto, i da vreme ocenjuje koji će događaj biti zadržani u pamćenju, a koji će biti zaboravljeni. Sebe sam video dok sam radio tu knjigu kao neko ko čeprka po onome što je propalo kroz to rešeto. Dakle, nije bilo dovoljno zanimljivo da ostane u tim nekim zvaničnim, ozbiljnim istorijama ili školskim udžbenicima. To su neki detalji koji su eto, sve klucavi komedići koji su propali, koji su u tom šutu dole ostali, nezanimljivi za tu istoriju. Za školsku istoriju, za školsku istoriju ili za formalnu. I tu je, recimo, između ostalog, kako sam došao do toga. Prvo sam radio priču povodom godišnjice, to je, dakle, klasičan novinarski posao, godišnjica diplomatskih odnosa, više ne znam koja, godišnjica sa uspostavljanjem diplomatskih odnosa sa Sjedinjenim Američkim Državama. Onda kad listate te dokumenta, čitate, spremate se, čitate literaturu, naletao sam sasvim slučajno na, više ne znam ni sam kako, na vest o tome da je delegacija Havaja posetila kralja Milana. To je previše od 150 godina. To je previše 150, pa tako, 150 godina. I to mi je bilo jako zanimljivo. Nisam znao da smo imali diplomatske odnose sa Havajima, nismo imali diplomatske odnose na nivou tih ambasada, kako se sad kaže, ali njihov ministar inostranih poslova je došao u Beograd, primio ga je kralj Milan, priredio večeru, razmenili su ordene. E sad, malo je politički nekorektno da ja to kažem, ali ja sam zaista te izaslanike Havaja zamišljao onako kako ih predstavljaju. Prva slika je bila. Kako ih predstavljaju u stripovima sa suknicama od lišća, kopljem i tako. Naravno da su ljudi bili, nosili frakove, da su razgovarali na francuskom, su obrazovani ljudi, ne znam ni zašto ne bi bili, ali govorim samo o nekoj svojoj predstavi. Šta me nateralo da uopšte tragam za tim? I onda vi dobijete pričicu o poseti Havaja. Jedino što je bilo egzotično, to je što je kralj Milan dobio orden, recimo, koji se zove Veliki Hua, Hula Hula ili tako nešto. To je bila jedna priča. Onda je druga priča isto vezana za godišnicu. Radim tekst o godišnici događaja na Čuku Česmi. Za to sam znao ranije, čitao sam ranije jednu knjigu i kao opet paralela sa crtenim filmom, to su sećanja ministra unutrašnjih poslova tog vremena koji piše, dakle Nikola Hristića, koji piše, znači, pročitam u njegovim memoarima da je dečak koji Čukur Česmi... On je bio islednik, Turci, vodio istragu. Da je dečak samo povređen. I kažem, čekaj, mi smo u školi učili da je, ja sam kao mali plakao, Turci ubili nevinog Šegrta testijom, razbili mu glavu, ubili ga, odjednom čovjek, dečak, dete živo. To sam registrovao i onda sam napisao tekst o tome da Čukur Česmi se nije desilo to što se desilo, nego napišem šta se desilo, da je dečak preživao i ta sam imao već dve priče o 147, ostale su se nizale posle. Eto tako. To je, dakle, to su... Ajmo samo da vidimo. Izvinjam se za što vas prekidam. Svi smo odrasli
svi znamo iz školskih udžbenika, sa časova istorije, iz mnogih tirada koje smo slušali, da to veliko čišćenje u Beogradu, izbacivanje Turaka, to je 1862. Da. Čini mi se godina, ovo je bilo zato što su turski nizani bili nizami, je li tako? Nizami, nizamski rastanak, da. Nizami. Da su bili grubi i da su počinili zločine ubivši nevinog srpskog dečaka i tako dalje. Pogledajte, pobuna koja će uslediti od tog trenutka, je li tako, pucnjava u gradu, ubijanje obostrano, pobuna u nekoliko drugih srpskih gradova zbog toga, isterivanje Turaka iz Srbije, odnosno napuštanje Beograda, je li tako, i ovih većih gradova, je bila zato što su oni ubili nama dete. Nije tačno. Čekajte. Ovo je priča, to je priča na iz kojoj istorije, ste vi i ja odrasli. Ovo je priča na kojoj odrastaju današnja deca. Da. Ovo je priča iz udžbenika. I sad se vi pojavljujete i kažete ne. Postoje memoari Nikole Hristića u kojima on kao istodnik opisuje da je dečak preživeo. Da. Da. Ono što mi naravno učimo pojednostavljenu istoriju. Kvarim decu. Kvarim nastavu istoriju. Vi ste party breaker u stvari. Ono što, ajmo samo što se uopšte tog, sve što je opisano osim pogibije dečaka jeste manje više tačno. Sava Petković je dečak. Sava Šegrt. Sve je manje više tačno. Dakle, posle tog sukoba je došlo, posle tog incidenta na Čuku Česmi je došlo do sukoba, da sad ne elaboriramo to što je bilo, i jeste bilo bombardovanje Beograda i jeste sve što je bilo. Ali ono, mi ne učimo ono, ne uči se u školi ono što je prethodilo tom događaju. Dakle, mesecima unazad situacija u gradu, odnos između Turaka i Srba su bili zategnuti i bila je potrebna mala varnica, kao što je bio taj sukob, koškanje na Česmi, da do sukoba dođe. Dakle, tu stojimo. E sad, pogibiju dečaka je izmislio Jovan Ristić, naš diplomatski predstavnik u Carigradu. I to je bilo ono što se posle naziva medijskim ratom. Dakle, svesno je izmislio da je dečak ubijen da bi se međunarodna javnost alarmirala i da bi se stekle simpatije međunarodne javnosti. Eto, to je to. I ja sam to napisao samo tako. Dakle, šta nam u stvari kažete? Ono što smo iskusili 90-ih, sve jedno da li je u pitanju propaganda Zagreba, propaganda Sarajeva ili propaganda Beograda, Prištine, to smo imali u razvijenoj upotrebi i vrlo efikasno primenjeno u našoj nacionalnoj istoriji još polovinom 19. veka. Jel nam to u stvari kažete? Pa ne kažem ja da je to bila razvijena upotreba, ali činjenice, kako kažu ono, kad se... To je medijska obmana. Istina prva strada u ratu. Dakle, medijska obmana jeste, svedoci smo tih medijskih obmana, nažalost sada, ovo što se dešava danas, juče, prekjuče, što će se dešavati sutra u Ukrajini, svedoci smo 99. šta se dešavalo nama, sad naknadno saznajemo za priče iz Drugog svjetskog rata, naknadno saznajemo za priče iz Prvog svjetskog rata i vraćam se dakle na to, u ratu prva strada je istina svuda, na svim geografskim širinama i to je to. Ovo što smo mi uradili je mali prilog toj nekoj istoriji ratovanja i to je. Koliko je bio problem razgrtati te slojeve koji su nakupljeni, koje su ispisali školski, akademski istoričari, baveći se obrazovanjem dece, propagandom, objavljujući, znači, često neistine, poluistine, romantizovane verzije, falsifikate. Koliko je bio problem skidati sve te slojeve boja koje su nanete? Ne pitam vas samo za ovaj slučaj, pitam vas za većinu tih stvari kojima ste se bavili. Otkud vam izvori? Ajde, čuli smo sada da je ovde reč o memoarima čoveka koji će kasnije biti predsjednik vlade, je li tako, ministar unutrašnjih poslova, koji je bio islednik u tom slučaju policijskom 1862. Ali u ovim mnogim drugim slučajevima koji vi kažete, zar nije malo neobično, zar ne očekujemo da su novinari ti koji rade širenje poluistina i falsifikata? Vi kažete, ako sam dobro zapamtio, da ste vi upravo u starim izdanjima novina, memoaristici, recimo za principa ćete reći da ste našli negde u inostranstvu intervju koji je jedna od žena koja je razgovarala sa tom devojkom dala. Znači, moguće je negde u memoaristici ili u nekim izdanjima novina naći dovoljno tog dragog kamenja, je li tako? Da.
da bi mogla da se sastave priče. Koliki je to posao? Pa ja sad moram da ponovim onu rečenicu da ja ništa novo nisam otkrio. Dakle, ja sam samo pasionirani i uporni čitalac knjiga i starih dokumenata i novine. Zar to ne treba da su svi istoričari? Zar to ne treba da su svi ljudi iz društvenih nauka? Da, ali oni su plaćeni da prave istoriju, a istorija, sad će, ako neko kad bude video, naljutit će se na mene žestoko. Dakle, ja samo beležim činjenice. Zašto su oni to radili, što su radili, da li zato što ne znaju, zato što su smatrali da tako treba, svega ima, svega ima, zaista. Ja ne kažem, nisam ja prvi napisao da je Sava, da je ovaj Šegrt Čukučesmi preživeo. Postoji to kod Nikole Hristića, bilo je to poznato i drugim istoričarima. Možda su neki, verovatno neki i jesu to stavili u svoju knjigu, ali je ta dominantna verzija da je ubijen. Ja sam izvukao knjigu i u svojoj knjizi objavio da nije ubijen. Ne verujem da će to promeniti ni školske udžbenike, ni da sad kad izađete na ulicu, opet pitate u Beogradu neko šta je bilo na Čukurčesmi, ima tamo onaj spomenik, ovdje je ubijen dečak i ništa, to ostaje. Dakle, ja sam samo malo zatalasao tu, meni je bilo zabavno da sam pisao tu knjigu, pa malo. Malo i više, možda problem sa govorom majora Gavrilovića. Šta je bilo sa govorom majora Gavrilovića? Pa, moram da priznam da si i sad malo, a toliko su nas drilovali i toliko su nam to stavili u glavu, da si i sad malo bojim da izgovorim, da mi se nebo ne sruši na glavu, taj govor je izmišljen. Taj govor koji svi mi znamo. Govor junaci, heroji, naš puk je izbrisan iz brojnog stanja. To je jedan od najljepših govora i motivacijonih govora koji su ikada napisani. Proučava se na stranim vojnim akademijama. Jeste, proučava se. Nušić ga je stavio u svoju knjigu retorike. U svim da antologijama imamo. Da, bome. Govor je, stvarno se bojim da ovo izgovaram, govor je izmišljen. Izmislio ga je, nešto da kažem. Kad kažem da je govor izmišljen, ne osporavam junaštvo branilaca Beograda te 1915. godine. Govor je napisao čovek koji sam teško ranjen na tom Savskom keju, Dunavskom keju, koji je učestvovao u tim borbama, bilo mu je probijeno grlo, imao je teške povrede glave, zove se Đorđe Roš. To je jedna posebno slikovita ličnost, ali on je to 30. godina izmislio taj govor. Zašto kažem da ga je izmislio? Nema pomena ni u jednom dokumentu, nikad, nigde, tog govora majora Gavrilovića do knjige uspomena Đorđa Roša. Svi istoričari koji posle govore o tome šta se desilo, kako je branjen Beograd, pominju iste rečenice, kafana, lipe, podne, dakle, svi prepisuju taj jedan dokument. Nigde nema ni jedne informacije osim te informacije koju je izneo Đorđe Roša. Ja sam listao novine i to sam, dakle, moj jedini doprinos je u tome što sam listao novine, Beograd je tad imao Politiku i pravdu, to su novine posle koje traju od 1904. godine, Pravda je prestala 1941. Politika je nastavila 1944. da izlazi. Dakle, na svakoj godišnjici bitke pominje se, organizovane su proslave 5 godina, 10 godina, pominje se junaštvo, nigde se ne pominje ni major Gavrilović, ni govor koji on održao. Pominju se drugi primjer junaštva, druge vojne jedinice i, dakle, do Đorđa Roša govor ne postoji. Branislav Nušić, koji je uvrstio taj govor Rošov, odnosno Gavrilović ili kako god ga zovete, u svoju knjigu retorike kao primere najslavnijih govora, navodi u biografskoj belešci na kraju knjige za Gavrilovića, kaže da je poginuo, što je netačno. Major Gavrilović je umro 40. godina u vreme Drugog svjetskog rata, ja mislim, u Beogradu. Beograd je tad bio mali. Branislav Nušić je morao da zna šta se desilo sa Gavrilovićem. Beograd je imao oko 100.000 stanovnika. Dakle, kad je pisao tu knjigu, namerno je napisao da je major Gavrilović poginuo da bi pojačao dejstvo tog govora. Govor postoji u toj knjizi Đorđa Roša, a onda se naknadno
stiče, postaje popularan tek 80-ih godina kada Antonije Đurić, novinar Ekspresa, na jednom talasu srpskog nacionalizma, vraća Prvi svetski rat u fokus. To je ona predstava Solunci govore u Narodnom pozorištu. Knjiga koja je pre toga izdata, Solunci govore. Knjiga Solunci govore, pozorišna predstava koja se svaki put pretvarala u miting. Naglo interesovanje za junake Prvog svetskog rata, za Milunku Savić, obnova kuća, Vojvode, sve to što ide. I tada on propagira taj govor i nama je ostao tako do današnjih dana. Isključujete mogućnost da se moglo desiti da se Roš stvarno setio govora? Ne isključuje mogućnost, mislim, ja... Jel ima neke vrste pomalo perverznog zadovoljstva u tome kada vi ispišete, recimo, da predsednik Republike Srbije ili srpski patrijarh potpuno neprecizno ili proizvoljno citiraju Savu Nemanjića, Svetog Savu, pripisavši mu nešto što on nikada nije izgovorio. Da. Ajde vidimo, rečenica glasi, ako ja dobro pamtim, nama Srbima je suđeno da budemo istok zapadu i zapad istoku. To je jedna prelepa, zgodna rečenica. To je jedna prelepa rečenica. I onda se pojavi Momčilo Petrović koji kaže, ej, stanite. I otkrijete, otkrijete odakle to potiče. Da. Pri čemu, da vaši gledalci znaju, to je utvrđeno na jednom skupu Srpske akademije nauka. Dakle, tu nema sumnje da je izmišljeno. Zna se ko je to napisao, znamo se ime, prezime, koje godine, 80. godina. Dakle, zna se sve. Ne bih ja rekao... Pre 40 godina. Pa tako, pre 40 godina. Ne bih ja rekao da je to perverzno zadovoljstvo. Ali ako već hoćete da mi pripišete neko grešno osjećanje, neka to bude malo pakosti. Malo pakosti zbog neobaveštenosti i neznanja. Mogu li da vas citiram? Nisam lep, ali sam pakost. Izvolite. Eto, pakost ima. A i... Dobro, što se lepote tiče. Ne, ovo je vaša rečenica, to ste u jednoj, ako se ne varam, Blic ženi, je li tako? Možda, ali nisam hteo da budu ozbiljno shvaćen, bar jedan deo. Dakle, ima malo pakosti u svemu tome i ima zadovoljstva kad otkrijete nešto što je činjenica, što je istina. Eto tako. Znači, ova rečenica se u stvari pojavila u jednoj priči ili pripovetki. To je fikcija. Neko je rekao, neko je pisao priču o Svetom Savi i stavio mu to u usta, onda je to posle idu citati, već šta se dešava sa citatima. Mislim da sad internet znatno doprinosi širenju tih falsifikata citata i to se onda desi tako što se desi. Koliko vam internet znači i koliko ga koristite u pisanju? Koristim ga puno. Koristim ga puno. On zaista, mada ja mislim da treba zabraniti internet i ozbiljno... Koristim ga puno i mislim da ga treba zabraniti. Koristim ga puno, ali sve jedno mislim da je to jedno veliko zlo. Ovo sad znam da zvuči konzervativno i namčarasto, ali pristao bih ja da se odreknem svih dobrobiti koje nosi, samo da ne postoji. Koristim zaista, prvo preko interneta imate pristup mnogim knjigama. Mnoge knjige mogu da se nađu, pogotovo stare knjige. Između dva svetska rata ili još starije, skenirane su, arhivirane i možete mnogo toga da pročitate. Novine koje su predratne novine, Politika, Vreme, koje izlazi od, ne mogu sad da se setim tačno, godine, predratno Vreme, dakle dnevne novine, Pravda, to su nepresušni izvori za... Društvenu istoriju. Za društvenu istoriju, za zadovoljstvo. Čitate, recimo, Crne hronike predratne. Mi grešimo kad svaljujemo sve na današnje tabloide. Znate, ima crnih hronika koje su pisane sa mnogo više stila i mnogo više umeća, recimo, pre između dva svetska rata nego što su sada. Ali i tad je bilo krvi i silovanja devojčica i svega toga što imamo i danas. Zanimljiv je, recimo, podatak da je Žikica Jovanović Španac, borac koji je podigao, komunista koji je podigao ustanak u Srbiji 7. jula, bio novinar Crne hronike Politike. Recimo, on je pisao o neki tekst, to je za Politiku. Evo vam još jedna priča o Valjevu. Priča, da, to je priča o Valjevu. Španac je Valjevac. Španac je Valjevac,
A on je pisao, između ostalog, ja sam u knjizi pomenuo jedan slučaj gde je policija konsultovala telepatu i Žikica Jovanović Španac je išao kod telepate Vidovnjaka, kako su ga izvali, da bi im pomogao da reši neki slučaj. Tako. A gde ste pisali o tome? U knjizi isto, u ovoj knjizi. Ta zanimljiva istorija, da, 147 priča. To je jedan. Ali oko citata... Zadržite se još malo na internetu. Pa ništa to je, a štetnstvo, štetno, dakle, rekao sam u čemu koristi. A štetno je zaista, prvo omogućio je, pa bit ću sad nekorektan i upotrebit ću ružnu reč, omogućio je svakoj budali da bude glasna i da kaže šta misli. Mislim da to zagađuje naš... To je mana, ali sa druge strane imamo tu nepresušni izvor informacija. Imamo izvor informacija i to je zaista prednost. Sve ovo drugo, da ne govorim sad nešto što se, o nečemu što se mene ne dotiče, operacije na daljinu, već to što ide sa internetom. Ali mislim da je to zagađenje javnog prostora kroz nekontrolisanu reč, kroz otvaranje prostora za svim ljudima, da svi budu novinari. To se sad zove građansko novinarstvo, mislim, ne znam već. Dakle, twitteraši, blogeri, to nekontrolisano iznošenje mišljenja, raznih mišljenja i dezinformacija nanosi ogromnu štetu. I to je ono što smatram osnovnim problemom interneta. Ima i to, imamo teoriju, jedan izraz, informaciona mećava ili informaciona oluja. Toliko je informacija da je sad teško razlučiti šta je među njima ne samo tačno, nego i šta je važno, šta mi treba, šta mi ne treba, šta me samo guši, pa zbog te mase ne uspevam da nađem informacije koje su stvarno dragocene. Pre smo imali i u knjigama recenzente, nije mogla svaka knjiga stići u biblioteku, imali smo u novinama, je li tako, dobre urednike koji bi pročišćavali. I nešto, kad se nešto objavi u novinama, bar do izvesne mere ste mogli da budete sigurni da je to tačno, da je provereno, a da ne govorimo o pismenosti, o stilu. Vi sad imate nepismene ljude koji mogu da napišu šta god bilo i da onda to se neko uzme kao činjenicu. Do pre dve ili tri nedelje na internetu smo cenzuru imali kao nešto što je samo sporadično, odnosno internet je bio cenzuru, ali od posljednje dve ili tri nedelje imamo veoma značajnu i veoma veliku cenzuru. Te bih objasnio gledaocima i da bih vas podsjetio na jednu vašu kontradiktornost. Ovo sada ja internet koristim i mislim da ga treba zabraniti. Samo da vas podsjetim na onu situaciju u kojoj vi kao pušač višedecenijski svojim ćerkama oštro zapretite da im slučajno ne padne na pamet pod najstrožim sankcijama da zapale cigaretu, a momčilo nastavlja da puši. Nije ovo isto. Da budem jasan. Dakle, internet definitivno ima, govorim o sebi, ja koristim internet zato što mi bezgranično širi prostor za komunikaciju i za čitanje i iščitavanje literature. I to je nesporna činjenica. Ali pristajem da se odreknem toga. Dakle, umjesto toga sam spreman da odem u biblioteku i da provodim, a radio sam to ranije, sate i sate nad prašnjavim kompletima da... U Narodnoj biblioteci. Postojale su dokumentacije novinske. Dakle, ovo što sad dobijem na jedan klik, odete u dokumentaciju politike i tražite Moma Marković, Draža Marković, oni vam donesu ovakav koverac sa isečcima, to su svi isečci iz novina koje su objavljeni unazad 10-20 godina i vi onda listate isečak po isečak i zapisujete sve što vam treba. Dakle, spreman sam na tu žrtvu da se odreknem pozitivne strane interneta zbog ovog zagađenja sada, zagađenja životnog prostora. Osim toga, sami ste pomenuli cenzuru. Mislim da ovakav internet, a sad već će nekom pomisliti da zalazi na teritoriju teorije zavere, mislim da otvara neverovatnu mogućnost za manipulaciju. A ova cenzura sve više, nažalost, podseća na neku Orvelovu ili Huxleyevu antiutopiju. I to je nešto što, dakle, internet kao mogućnost za manipulaciju masama, imali smo to kod vakcina, imamo sad u slučaju rata i mislim da je to, bojim se da je veće zlo nego dobro. Ali, recimo da sam ja namćor i mator čovek koji
neki su se bunili protiv filma i televizije. Ma nemojte vi, mator čovek. Nek meni ovo bude pripisano tako, ali mislim da je zaista u principu jedno zlo. Znam da moje ćerke kada ovo budu gledale da će reći tata po Bogu, ali je tako. Nemojte vi meni, mator čovek, ja sam stariji od vas i ne priznajem da sam... Pa dobro, možda se družite sa mladim, sa novim tehnologijama, jesem. Tako. Pominjali ste, ajmo u stvari da kažemo ljudima koji su eventualno zainteresovani, kako bi i sami mogli čitati izdanja starih novina. Vi ste tu bili otvoreni i u jednom intervjuu vi kažete, to su te dve biblioteke. To je Narodna biblioteka Srbije i Univerzitetska biblioteka Svetozar Marković, ja njih koristim, oni imaju arhivu novine, imaju čak sad Politike unapredili, ima pretraživač. Govorite o njihovim sajtovima. O njihovim sajtovima, o internetu govorimo, o njihovim sajtovima, odete i vrlo lako pristupite novinama koje imaju. Knjiga koju ste objavili, o kojoj sada govorimo, Zanimljiva istorija Srba u 147 priča, je li tako, izdavač Laguna, 2021. godina, je ipak prošla taj stručni filter. Da, recenzent je istoričar Dejan Ristić. Da, znači vi imate istoričara koji u krajnjoj liniji napisao jednu ili dve veoma slične knjige, je li tako? Da. On se bavio istina zabludama, je li tako, i obmanama u srpskoj istoriji. Znači, vi ste imali recenzenta koji je rekao da ovo ima i istoriografsku ili istorijsku vrednost, ako hoćemo u stvari. Ne bih ja da... Kako je Ristić? Ovo nije u suprotnosti sa činjenicama koje poznaje istorija. Recimo da je to njegov stav i to je bio zadatak recenzente. Da... Je li imao primjerbe Ristića na to? Jeste. O čemu se radilo? Što ste morali zbog njega izbaciti ili izmeniti? Pa, bilo je nekoliko činjeničnih grešaka. Neke sam ja napravio greške u datumu, ne činjenice, nego neke greške u godinama datumu, neke su bile omaške. To lapsus calami, to je prosto... To nešto, ali... Greška u kucanju. Bilo je i nekoliko grešaka mojih. Bio sam u zabludi kad sam nešto pripisao nekoj godini. Onda je on to ispravio. Njegovo čitanje zaista bilo veoma dragoceno. Bilo je i primedbi koje... Mislim da je ljut na mene što ih nisam usvojio. On je, recimo, insistirao, on kaže da... On je istoričar. I on kaže da svi naši vladari imaju lepa imena. Kralj Aleksandar Karađorđević Ujedinitelj, Miloš Veliki, Petar Oslobodilac, ili tako beše. I insistirao je da kad god... Ja sam negde, zbog priče, zbog stila i zbog toga što nemam takav odnos prema vladarima, nekad govorio Miloš, nekad knjaz Miloš, nekad Aleksandar, on je insistirao da to uvek... Na etiketi, je li tako? Kad god budem... To je formalizam. Na poštovanju. Pa jeste, kad god bude da to bude kralj Aleksandar, drugi Karađorđević... Ajmo samo da podsjetimo o kom se Jevtiću radi, je li tako? To je... Gospodin je bio direktor... Ristić, upravnik. Da, Ristić, šta sam rekao? Jevtić. Zbog godina, izvinjam se. Jevtić je... Ristić. Ristić je bivši direktor, bivši upravnik Narodne biblioteke Srbije, je li tako? Da, sad je na mestu direktora muzeja genocida. Direktor muzeja genocida i imao je nedavno, je li tako, relativno nedavno imao onaj gaf kada je pesmu Ljotićevaca, koja je bila izvedena na nekoj proslavi u Narodnom pozorištu, rekao da to nije Ljotićevska pesma, što mu... Šta sam hteo reći? Dešavaju se omaške... Ne bih ja stavljao istu ravan upravljanje Narodnom bibliotekom i Muzejom genocida sa tom pesmom. Ne, nešto drugo sam hteo reći. Da omaška koja se dešava novinaru Momčilu Petroviću u radu na kojoj istoričar ima primedbu, se također dešava i recenzentu. Samo sam hteo reći da je ta vrsta materijalnih grešaka, odnosno da iznesemo nešto što nije sasvim pouzdano, moguće i kod istoričara, a nekmo li kod novinara. To je jedina namera. To je jedina moja namera bila, a baš ništa drugo. Ima najmanje jedna stvar tamo koja je veoma otrežnjujuća u vašoj knjizi. Da se razumemo, ta knjiga je stvarno se može čitati u svako doba. Te dve ili tri stranice koliko vi imate o svakoj svojoj temi se mogu čitati i na plaži i pre spavanja. Ona je pisana onako jednostavno i lako kako to samo vrhunski novinar može da uradi. A sa druge strane, zanimljivo veoma. Jedna od tih priča je meni bila veoma otrežnjujuća. To je ona koja se tiče bitke na Čokešini.
Mi Baljevci imamo običaj da kažemo čokešini. Istina, poznati smo po tom naglasku na drugom slogu koji je pogrešan, meni je sad bio napor da izgovorim na čokešini. Pa ja ne znam kako se... Ako si u Rimu, onda se ponašaj kao Rimljani, pa onda ću ja da vam uzvratim da kažem čokešini, jer tako, tako treba. Ja se više ne usuđujem ni da ponovim. Sad sam shvatio da sam rekao pogrešno i onda kad sam se trudio da kažem ispravno. Dobro, tamo, ta bitka. Ono što hoću, što bih... To je jedno od najsurovijih saznanja do koga ste vi došli. Ili baš, možda ga i ne bi bilo tog saznanja kod mene, da ga vi niste jasno podcrtali. Da niste ali rekli, ljudi, ovo se desilo zbog za toga to i toga. Za to se znalo. Ja sam tu citirao Vuka Karadžića. Ali pre toga, ta knjiga nema za cilj. Ja nisam imao nameru da ispravljam istorijske zablude. Mi govorimo samo o jednom segmentu te knjige. Tu ima, ako mogu da se setim više, pošto sam sad radio nastavak te knjige, pa više ne znam koje su priče u kojoj knjizi, tu ima i prostih činjenica kad je prvi automobil stigao u Beograd, o Kinezima, kako su Kinezi došli u Srbiju, budističkom hramu u Srbiji, ali dobro, ovo je jedan deo koji se bavi istorijskim zabludama i falsifikatima. Da, ta bitka na Čokešini, tu bitku na Čokešini zvanične historiografije, ili ajmo da budemo precizniji, neke zvanične historiografije nazivaju srpskim termopilima. Činjenica je da je tu poginulo 200 mladića. 303. Na termopilima, a na Čokešini ne znam... 303. 303 i tamo. E, dobro, eto. Da su poginuli mladići stari oko 20 godine. Svi su oko 20 godine bili stari. Ali je činjenica, i ja tu citiram Vuka Karadžića, da su njihovi komandanti, dakle vođe, vojničke vođe te grupe izginule, braća Nedić, bili pijani. Mi u Valjevu imamo škole i ulice koje se tako zovu. Dobro, postoji u Beogradu isto. Imaju oni spomenik tamo u manastiru podignut herojima. Hajdučka družina, braća Nedić. Da su poginuli zbog toga što su pijani, Vuk Karadžić kaže pijani, Slobodan Jovanović kaže pijani od vina i od junaštva. On ih malo relativizuje, ali Vuk Karadžić je bio savremenik, dakle, živo u to vreme. Da su bili pijani i da su zbog toga odbijali dogovor sa srpskim ustaničkim vođama oko zajedničkog otpora Turcima i da su ostali na tom položaju, iako su im druge govorili da taj položaj tu ne može da se brani i da su izginuli i oni i njihovi vojnici, drugovi, tu na Čokešini zbog gluposti. Na više načina je priča povezana sa Valjevom, sa Srbijom, sa Lozničkim krajem, je li tako, gde se sve to dešava. Čokešina je manastir koji se nalazi na obroncima Cera. I mi kad govorimo o Ceru, mi uvek razmišljamo o onoj čuvenoj cerskoj bici i potpuno zaboravimo te termopile, kako to pominju, je li tako, mnogi istoričari, gde je tamo 300 momaka poginulo. Jakov Nenadović je jedan od ustaničkih vođa koji je došao da zaustavi Turke koji su krenuli iz Bosne da oslobode svoju tursku braću u opsednutom Šapcu, je li tako? Da. Znači, Jakov Nenadović Valjevac, brat Prote Mateja Nenadovića je znači jedan od tih. I postoji još jedan, treći vođa koji je također došao sa nekoliko stotina momaka. Oni su se, znači, međusobno, nije li to karakteristično za narod kome vi i ja pripadamo? Oni su se međusobno posvađali oko toga gde će da postave boj. Je li tako? Pa, neki od njih su bili pijani, bukvalno pijani. Dve od tri grupe od po nekoliko stotina ljudi, dve odluče da zbog svađe sa ovima jednima odu, da se vrate i ostavljaju trećinu pijanih, je li tako, ili pripitih, da sačekaju Turke na otvorenom drumu, bez šansa, bez zidina, bez ičega. Ne bih se složio sa vama da je to karakteristika naroda kome vi i ja pripadamo. Mislim da svi narodi imaju takve primere. Mislim da je to iznad nacije, nešto starije od nacije, da je to u ljudskoj prirodi. Ne želim da aboliram narod kome vi i ja pripadamo od bilo koje slabosti, ali mislim da je ovo neka opštija, univerzalnija ljudska priča. Znate, da sad ne tragamo za... Ne mogu se da se setim u ovom trenutku, ima sličnih primera i poraza nevojničkog ponašanja, imate recimo stradanje
lake konjice u Krimskom ratu, skoro je pominjao neko, isto zbog gluposti oficira. Dakle, to su činjenice koje se dešavaju na svim geografskim širinama i dužinama, ali i ovo naša srpska priča i to je to. I možda je, ne samo srpska, ali zanimljivo je recimo ta nadgradnja, to odbijanje da se prizna, šta se desilo. Mi o porazima inače malo pišemo i malo pevamo. Znate, iako bi iz poraza nešto moglo da se nauči. Ima, recimo, Laza Kostić je Zmaju zamerao, kad su se posvađali, zamerao da je pisao, opevao svaki događaj i sve što se desilo, i sastanak partijski, politički, i rođendane, i praznik, i sve, a da ni jednu reč nije ispevao o porazu srpske vojske na Slivnici. Znači, u srpsko-bugarskom ratu. Dakle, mi poraze ne učimo čak ni u školama. Mislim da pominju samo Mutnu Maricu, ali posle toga, a gubili smo mi bitke. Vojna Čokešin je opisan u onoj čuvenoj epskoj pesmi, da. Ali mi iz toga ne vidimo, pa ne vidimo da su se oni dan ranije posvađali međusobno i da su dve vojske otišle, a treću ostavili. Pa to je naš odnos, dakle to je ono na opštem tragu šminkanje istorije o kojoj mi pričamo ovdje. Jedno od poglavlja u vašoj knjizi, kad smo već kod tih dana srpske istorije, ona inače pokriva područje, je li tako, od celog 19. veka. Pa tako, ima i izlete i u socijalizam, na jednoj strani ima starije. Jel dobro pamtim, zašto su Srbi izgubili boj na Čegru? Da. Jel tako? Da, da. Pa izgubili su zbog toga što jedan vojskovođa, da sad ne ulazimo u detalje i ne širimo tu priču, posvađali su se, vojskovođa nije hteo da pomogne Stevanu Sinđeliću, da bi on ušao u Niš i da bi stekao time pravo da opljačka turski grad. Znate, to su neke priče koje stoje iza naših istorijskih događaja. Isto kao što imate primjer, ja ne znam da li je ušlo u ovu knjigu ili će i u sljedećoj, da je Tito hteo da se preda u Drvaru. I onda ga je Žujović Crni, sretan Žujović Crni, sprečio, izvadio pištolj i rekao da nećeš da se predaš. Ajmo sad, kad sam već pomenuo. Dakle, ovako, svi smo mi videli, imamo ono, učili smo u istoriji, ima slika kako su Nemci od celog Tita uspjeli da zarobe samo njegovu maršalsku uniformu i to smo doživljavali, ja sam to doživljavao, kao trijumf partizanskog lukavstva, snage. E sad, priča sa tom uniformom stoji ovako. Dakle, priča. Tito je na nagovor Davorijanke Paunović, svoje sekretarice i ljubavnice, partnerke u toku rata, kad su Nemci izvršili desant na Drvar, hteo da se preda. Zaključili da je Davorijanka mu rekla da je sve gotovo, da su tu, eto, izgubili se. Tito je obukao maršalsku uniformu i računao da preda se kao vojskovođa, da će ga zarobiti i da će ga tretirati kao zarobljenog vojskovođu. Oto ta maršalska uniforma, onda je Žujović Crni izvukao pištolj i rekao: stari izdajniče, nećeš da se predaš dok sam ja živ. Onda je Tito posle, pod ubeđen snagom tih argumenata, svukao tu maršalsku uniformu, obukao terensku i oni su se izvukli iz Drvara, a ta maršalska uniforma je ostala, s njom se slikali Nemci. Eto, mi smo učili o Drvaru drugačije. Vi Tita pominjate na jednom drugom mestu, na način koji je veoma zanimljiv i koji je, čini mi se, potpuno nepoznat u našoj historiografiji. Ja se ne sećam da se iko drugi time bavio, mada pamtim da je intervju, a vi ste neko vreme bili glavni odgovorni urednik intervjua, imao jedan razgovor sa čovekom koji je rekao da su pronađeni telegrami koje je Draža Mihajlović tokom rata slao u Moskvu, u Kominternu, optužujući Tita za revizionizam, odnosno da Tito nije dobar komunista. Iz čega se moglo zaključiti da je Draža bio na vezi sa komunističkom partijom ili sa ruskim obaveštenim službama i da je neke veze imao s njima. Vi o tome sada ne govorite, ali vi na jednom mestu kažete sledeća stvar. Da je taj visoki obaveštajac ili agent NKVD-a ili GRU-a
Mustafa Golubić, je li tako, čovek iz Mlade Bosne, koga smo već pomenuli, drug ili poznanik Gavrila Principa, tako, koji je se borio na srpskoj strani u Prvom svetskom ratu. Postaje komunista između ratova, je li tako, i postaje likvidator, što je verovatno bio i Josip Broz Tito za račun Ruske vojne obaveštajne službe. Vi iznosite podatak, a da ga ne dokumentujete. Kažete da je Mustafa Golubić krenuo sa naredbom da ubije Tita, u Beogradu, da je došao zato u Beograd za Titom, da bi umjesto Tita narodni ustanak protiv Nemaca predvodio Dragoslav Mihajlović Draža, četnik. Nisam siguran da sam, ja sad, da sam napisao... Vi ste ovo napisali, ja ne znam... Nisam, ne, Dražu nisam pominjao u tom kontekstu. Postoji tvrdnja, ja mislim... Izvinjam se, i ovdje samo fali taj moment da je zapravo Tito prijavio ili neko od njegovih saradnika je prijavio... Upravo to, da je Tito Nemcima prijavio Mustafu Golubića zbog toga što je u Mustafi Golubiću video opasnost po sebe. Ovo što sam rekao je citat iz Blica, Obama je reči. Možda 2011-12, nisam siguran. Ne, u knjizi, u svakom slučaju, ne dovodim u vezu Dražu i Tita. Inače, što se Draže i eventualno njegove saradnje sa Moskvom tiče, postoji ozbiljen argument. Čiča broj 2 na Ravnoj Gori je bio Dragiša Vasić, književnik, ideolog četnički za koga i Krleža i Dedijer kažu da je bio na vezi sa Moskvom, da je radio za NKVD. Dakle, učesnik neke internacionale ili član Kominterne, je li tako? Da je bio iz ideoloških razloga, na kraju krajeva on je pre drugog svjetskog rata, govorimo o Dragiši Vasiću, bio advokat komuniste, bio je levičar, njegovo opredeljenje su bila poznata, putovao i u Moskvu i postoje, dakle, izvori koji tvrde da je Dragiša Vasić radio za NKVD tokom celog drugog svjetskog rata, kad je bio na Ravnoj Gori. Čak postoji teorija da je Dragiša Vasić nije ubijen 45. godine, nego da je živeo, da je promenio identitet i da živi u Moskvi. Ali ovo već počinje da liči na Marićevu ćirilicu, pa da se vratimo na... Oslanjamo se na vaše knjige i na vaše tekstove. Da se vratimo na činjenice, na Mustafu Golubića. Mustafa Golubić je likvidiran u Beogradu. Otkrili su ga Nemci. Surovo mučen, ubijen. I činjenica je da su u 44. godine, kad su došli Rusi u Beograd, da je jedan odred imao poseban zadatak da otkopa, pronađe mesto gde je sahranjen Mustafa Golubić, da otkopa njegovo telo i da ga prenese i da je Mustafa u Moskvu i da je Mustafa Golubić sahranjen u Sovjetskom savezu, da na spomeniku piše general NKVD. To su činjenice. Čime je on to zaslužio? Zaslužio je naravno radom, predratnim radom za Staljina. Postoje ozbiljne indicije da je on otkrio boravište Trockog u Meksiku, koji se krije od Staljinovih likvidatora i da je posle, kad je Mustafa Golubić javio gde je Trocki, da je Staljin poslao Merkador, ja mislim da se zove onaj ubica koji je Trocku gubio pijukom. Mustafa Golubić se vezuje i za ovu veliku nesreću u Smederevu. Tvrdi se da je Mustafa Golubić u saradnji sa Matom Vidakovićem, diverzantom koji je bio obučavan u Rusiji, digao 1941. godine Smederevsku tvrđavu u kojoj je bilo uskladištena municija jugoslovenske vojske, da je izazvao eksploziju u kojoj je poginulo neutvrđeno koliko, ali nekoliko hiljada ljudi, Smederevac. Taj Mate Vidaković koji ima ulicu u Beogradu je Dalmatinac, ja mislim, u svakom... nije iz Srbije, otkriven je tako što mu je jedna eksplozivna naprava koju je spremao za diverziju eksplodirala i ostao bez ruku, dakle, teško ranjenog. Prijavili su ga, eksploziju su prijavili policiji i Nemci, prijavili su komšije Nemcima, oni su ga našli, likvidirali, a do Mustafe Golubića su došli nekoliko dana kasnije. Da li preko Mate Vidakovića ili zato što mi je javio Tito, to... tadašnje komunističko rukovodstvo, to ne znam. Sećate li se možda izvora podatka da je Draža trebao povesti ustanak protiv
Ne mogu da se setim. I da je zato postat Golubić da likvidira... Ne mogu da se setim. To, ako, kad mi pominjete Dražu i Ustanak, govorite o tekstu u Blicu iz 2011. godine. Ne mogu zaista da se setim. Moguće da je to bilo u razgovoru sa nekim. Ja sam razgovarao sa mnogim istoričarima. To nije moj stav. U vezi je sa Kopinićom i sa Zagrebačkom vezom prema... Onda je to bio neki... Ja sam od gospodina Dragana Stojkovića, beogradskog izdavača, čuo potpuno istu ovu priču, a da to nema nikakve veze u stvari sa vama. Znači, to je još jedna priča, samo isključuje Dražu i... Onda sam ja sa nekim razgovarao, jer to nije nešto što... Da naši gledalci ne bi pogrešno zaključili, vi se ne bavite nikakvim komunističkim ili antikomunističkim demistifikacijama, vi se bavite nekom vrstom društvene i političke istorije, odnosno njenim najzanimljivijim i možda najlepšim momentima u stvari. Ja se bavim zanimljivom istorijom Srba, dakle tim nekim manje poznatim činjenicama i trudim se da te činjenice koje iznosim zaista budu dokumentovane. Kad smo već kod, malo pre sam pomenuo Šabac, u Šapcu ima ona ulica generala Ranka Alimpića. Ko je Ranko Alimpić? Zašto je značajan? Ranko Alimpić je... Ovo je priča iz knjige. Cenjen general, bio je dugo godina u vrhu vlasti, bio je oženjen Milevom, koja je napisala memoare posle Rankove smrti, sećanje na svog muža i podigla mu spomenik kakav ima malo Srba. Ona je inače bila rođaka po nekoj bočnoj liniji knjaza Mihajla i Ranko Alimpić je predstavljao to, pripadao tom najužem krugu viđenih ljudi u Srbiji. Ja sam otkrio zapis, novinski tekst iz onog vremena da je on naredio batinanje posle kojeg je umro Đura Jakšić. Dakle, praktično je po njegovom nalogu Đura Jakšić ubijen. Slikar i pesnik Đura Jakšić je umro od posledica batina. Slikar i pesnik umro od posledica batina koje su mu naneli ljudi koje je poslao Ranko Alimpić. To piše jedan od braća Ilić, jedan od braća Vojislava Ilića. I, dakle, nema razloga da tome ne verujemo. Priča najkraće ide ovako. Inače, postoji zapisnik sa suđenja. Ranko Alimpić i Đura Jakšiću se sudili. Đura Jakšić je pisao o nevojničkom ponašanju Ranka Alimpića u nekom ratnom sukobu. Ranko Alimpić ga je tužio. Postoji sud. Sud je osudio Đuru Jakšića, recimo, na neku novčanu globu. I to su nesporne činjenice. Postoje zapisnici sa suđenja, postoje novinski izveštaj sa suđenja. Posle toga, Đura koji nije mogao da se pomiri sa tom presudom, jer je praktično on oglašen krivim, Đura Jakšić priča, ide tako, Đura Jakšić plati seljaku koji tera taljige natovarene drvima, plati seljaka da kad prođe pored Ranka Alimpića koji sa drugovim oficirima sedi u kafani, udari vola i kaže, ajde šta se ustežeš ko Ranko Alimpić na Drini. Seljak za tu neku banku prođe to uradi, naravno da ovi to čuju i jedan od mlađih oficira krene za seljakom i pita ga zašto je to uradio, on kaže da mu je platio i tako dođe do Đure Jakšića. Nekoliko dana posle toga u mraku u Skadarliji nepoznate osobe, kako bi se reklo danas, u policijskom saopštenju, prebiju Đuru Jakšića, Đura Jakšić legne i ne ustane više i umre. Ranko Alimpić nije zapamćen po tome, zapamćen je po automatizmu, gotovo, ja mislim, kao svi ti, čak je bio ministar, dobije ulicu. Veliki je vojskovođa, ima veliki spomenik i tako dalje. Iz predstave koje mi imamo o tom velikom vremenu srpske monarhije, je li tako, i tog građanskog, slavnog Beograda koji je oslobodio ili najviše uticao na oslobođenje Srbije od Turaka, nama je ostao samo Ranko Alimpić bez tog detalja da je se surovo obračunao sa... Ali nije on jedini koji ima ulicu, a da
istorijski dokumenti pokazuju... Vi hoćete reći da ovakvih zločina ima puno više u srpskoj istoriji? Time kad kažete ne, nije jedino. Ne, hteo sam da vam kažem ovo, recimo, postoji ulica generala Rašića. Ta je isto dogurao daleko. On je bio u komisiji koje je uoči, koje je Srbiju u prvoj deceniji 20. veka spremala za rat, bio je na čelu komisije koja je kupovala municiju i oružje od Francuza. I ispostavi se da ta municija koju on šalje bude suviškart. Dakle, ili barut ne pali, ili kad ispale granatu, ona ima mnogo manji domet. Dakle, to što je on kupio za velike pare u ime Srbije od Francuza nije dobro. Pokrene se istraga, utvrdi se da to nije dobro. Niko nije utvrdio da je primio mito, ali ako ste oficiri, ako ste tamo, a još javljate kako su Francuzi mnogo dobri i kako nam oni to šalju, onda se zaključi da niste svoj posao radili dobro. Utvrdi se komisija koja istražuje godinu dana, dakle ovo se dešava pre rata, pre Prvog svjetskog rata, koja istražuje ceo taj slučaj na 300 strana, recimo, a to je priča koja će se pojaviti u drugom delu ove knjige, koju sam pomenuo, da je, dakle, Rašić, tad je bio pukovnik, kupio škart, ali iz nekih političkih razloga održi se suđenje gde bude saslušan samo Rašić. Dakle, ne budu saslušani ni predstavnici komisije, ne uvaži se ništa i Rašić bude oslobođen. Rašić bude oslobođen, kasnije ga, bio jedno vreme penzionisan dok je ta komisija trajala, kasnije bude oslobođen i Rašić kasnije poveri mu se komandovanje nekom brigadom ili čime već šta sleduje nekom generalu, taj Rašić ima ulicu u nekoliko gradova, iako je kupio škart za vojsku, recimo. Znači, ovakvih priča, uključujući priče koje su mnogo lepše, neke od njih su romantične, neke su aktuelne i dan danas, recimo, zašto vozovi u Srbiji kasne? Da, zašto vozovi kasne? Ne pitam vas, nek to naši čitaoci sami pronađu. Znači, ovo su sve zanimljive i lepe priče iz knjige koja se zove Zanimljiva istorija Srba, je li tako, u 147 priča, koja se može naći i koja će se verovatno prodavati bez problema do narednog sajma knjiga. Ako sam ja dobro vas razumeo, kada se može očekivati još jedna knjiga koja može sadržati... U julu. Kaže narod... Uoči odlaska na more, jel? Pa ne znam više ko ide na more, ali... Kako će se zvati nova knjiga, znate li? Pa još nisam siguran, ali ja mislim da će biti novih zanimljivih 147 priča iz istorije Srba, ali vidjet ćemo konačnu odluku donosi izdavač. Znači, u julu možemo da očekujemo, jel? U julu, da. Jel to novo izdanje te knjige? Da. Dobro. Toliko o ove dve knjige. Postoji stvar koja... U stvari, ljudima nije poznata. Vi ste već 42 godine u novinarstvu, je li tako? Da, od 80. Od 1980. godine. Prošli ste, jel sme da se kaže, sito i rešeto, pa ste po onoj Njegešovi. I tako dalje. Počeli ste novinarsku karijeru u... Studentu. U studentu, kao student teorijske fizike, je li tako? Da. Na PMF-u, pretpostavljam, u Beogradu i od tada ste zapostavili ste fiziku, zapostavili ste bilo kakav, sme da se kaže, ozbiljan posao, pa ste odlučili da se bavite, novinarstvom. Bili ste, ja vas znam iz tog doba, iz početka 80. godina, izgledali ste skoro isto kao sada, osim što ste imali više kose i što vam je brada bila crna. Svi smo mi bili mladi i lepi tad. Ja vas pamtim sa šeširom na glavi, možda je bio onaj halb cilindar, polucilindar, je li tako? Na ulazu u... Balkanska 4. Balkanska 4, gore se nalazile prostorije Vidika, studenta i univerzitetske konferencije Saveza omladine, pored bioskopa 20. oktober, je li tako? I iznad Krsmanca, prostorije kulturno-umetničkog društva i bifeja. Za tu novinarsku, za novinarstvo kako se praktikovalo u studentu, za koje se može reći da je neka vrsta zapravo revolucionarnog omladinskog novinarstva, koje je imalo nekoliko pokušaja davljenja, je li tako, od 68. do negde 80. godina, se kaže da je to bila možda jedna od najboljih
ili najidealističnijih, najutopijskijih, najslobodarskijih novinarskih škola. To je, jel tako, novinarstvo i to je redakcija iz koje vi krećete. Sad nešto razmišljam, teško da je to bila škola. Nismo mi, ja sam dugo nisam mogao da napišem vest. Šta ste pisali onda? Pa pisao sam komentare onda. Pisao sam komentare i reportaže. Možete reći da je komentar lakše napisati nego vest? Ne, nego sam ja radio komentare. Dakle, ja nisam imao to formalno novinarsko obrazovanje. Studirao sam teorijsku fiziku i kad sam otkrio čari novinarstva, onda sam studije potpuno zapostavio, što moj pokojni otac, ostalo su mi bila 4 ispita do kraja, nikad mi nije oprostio. Ali tu niste vi umeli da, tu niste učili kako se piše vest, kako se radi intervju. I tu ste dolazili odmah s vrata i ako ste bili dobri u nečemu, onda su vam odmah davali da radite vesti, da radite komentare, da intervjušete ljude, da pišete izveštaje. Kako je moglo da se desi da ja, recimo, posle 6 mjeseci postanem urednik u Studentu? Nikako. Dakle, došao sam s vrata. Ali jeste bilo gnezdo iz kojeg su izletali novinari. Čemu smo se učili? Učili smo se drskosti, učili smo se nepriznavanju autoriteta i dobijali smo taj neki, sad malo patetično zvuči, ali jesmo postajali idealisti, mislili smo da nešto možemo da promenimo. Bili smo svi važni, puni sebe. Sad sam ja u Studentu, ja kad napišem tekst, oni tamo razmišljaju. I što najsmešnije, jesu razmišljali. Ja recimo znam da je u Student dolazio Ivan Stambolić, tad je bio predsednik Partije Srbije. Ja mislim da smo okapali da je urednik glavni išao na razgovore sa nekim funkcionerima partijskim. Ja sam išao u Subnor povodom. Tad je bila u moje vreme u Studentu kad su se borci bunili zbog onog stiha Bore Čorbe za ideale ginu budale. To su takvim stvarima smo se bavili, ali jesmo mislili da nešto možemo da uradimo i jesmo bili važni. I taj nas je zano zadržao, nekoga duže, neko kraće, ali u svakom slučaju to smo dobili u Studentu. Urednik je bio Boro Mišeljić. Boro Mišeljić je, ja sam ga zatekao Boro Mišeljić. Svi su urednici dolazili posle neke smene. On je došao posle smene. Ja mislim da je pre njega bio Vladan Đorđević, potomak onog Đorđevića. Vladana Đorđevića, doktora, osnivača Crvenog krsta i predsjednika vlade. Dakle, Vladan Đorđević je smenjen, to je bila jedna čistka, pa je došla druga redakcija, to je redakcija Bore Mišeljića, pa je on smenjen zbog, manjim delom i zbog mojih nekih tekstova, pa je došla Jelica Stojančić, pa Stevo Batić, onda dalje, ja više ne znam, to su neke 4 godine, ja sam posle otišao u vojsku. Da, vi ste ljubazan čovjek, ne biste rekli da je sa Stevom Batićem krenula propast Studenta, ali dobro. Nije krenula. Teo sam reći u odnosu na ono što je Student predstavljao za vreme Bore Mišeljića, kad je valjda čitan i prodavan po celoj Srbiji, a ne samo među studentima i ne samo u Beogradu. 1982. godine, novinar koji se potpisuje kao imenom i prezimenom i dodaje Student i komunista, je li tako? Da. Pisat će u Beloj knjizi, onoj Stipe Šuara, čini mi se, ironično pismo Centralnom komitetu Saveza komunista Jugoslavije. Ili predsjedništvu. Naslov je bio otvoreno pismo predsjedništvu CKSKJ. Ajmo da vidimo. Od tog trenutka vi imate 23 godine. Sa 23 godine studirate teorijsku fiziku, vi pišete jedno ironično pismo u kome otprilike kažete tamo ljudima, ljudi, pa šta je ovo bilo na Golom otoku, taj tog ludaka jednog usamljenog koji je ovo sve organizovao, ako možete nekako da nađete i da kaznite. I tu je nastao problem, je li tako? Tu je nastao veliki problem i, dobro, ti, mislim, to je odredilo. Kontekst zbog naših gledalaca, javljaju se prvi pomeni Golog otoka, iskustva sa Golog otoka. Mislim, o tome hoću da pričam. To je tekst koji je odredio moj život i baš onako, mislim, ključni moment. A desio se slučajno. Desio se sasvim slučajno. To je vreme kad počinje da se govori o Golom otoku. To je vreme kad tekst
javnost saznaje da je komunistička partija, da su Tito i komunistička partija, one koji su se izjašnjavali za Staljina, slali na Goli otok, ostrvo u hrvatskom delu Jadranskog mora, gde su bili u neljudskim uslovima, zverski mučeni, ponižavani. Odmah da kažem, dakle, oni koji su imali nesreću da su im članovi porodice išli, bili upućeni na Goli otok, znali su da Goli otok postoji. Ali postojalo je nešto... Nismo znali detalje i nismo znali detalje, niti su oni pričali. O tome se nije pričalo. Ja pamtim, kad sam bio mali, da mi je majka jednom pokazala nekog ili da sam ja pitao, sam mu rekao, on je bio na Golom otoku. Ništa drugo nismo znali. Ti ljudi koji su dolazili sa Golog otoka nisu pričali o svom iskustvu na Golom otoku. Da li zbog stida ili zbog straha. Strah je bio opravdan do 80. godine, do kraja 80. godine, ja mislim, postojao je spisak golootočana koje treba likvidirati u slučaju da Sovjetski savez napadne Jugoslaviju. Dakle, to je činjenica. A da se govorilo o mogućnosti da će Sovjetski savez napasti Jugoslaviju, ja sam svedok, ja sam bio na fakultetu kad smo imali zatvorene partijske sastanke, setio sam se toga sad u kontekstu ovih sukoba, gde smo imali zatvoreni partijski sastanak, to je recimo moglo da bude 81. ili 82. godina, gde smo čitali informaciju o nekim procena opasnosti da će Sovjetski savez napasti Socijalističku federativnu republiku Jugoslaviju. I onda vam partijski sekretar čita da neke službe ili više, ne sećam se detalja, to procenjuju. Dakle, 80. godina računalo se da Sovjetski savez SSSR može da napadne Jugoslaviju. E, u tom slučaju bi golootočane trebalo pobiti. Šta se desilo? Antonije Isaković je napisao knjigu Tren 2. To su bile potresne ispovesti u književnoj formi, umetničkoj formi, potresne ispovesti nekih golootočana. Tu smo saznali da su prvi put čuli za toplog zeca, da recimo kad golootočan, kad ga iskrcaju iz tog broda u kojem su bili prevoženi kao životinje, oni prođu kroz jedan stroj tih zatočenika koji su ranije došli, da ih ovi šamaraju, da ih udaraju, ako ih ne udaraju jako, onda oni dobiju batine, da se dešavalo da čoveku ispadne oko kad dođe do kraja tog stroja. I to su, dakle, detalji izneti u Trenu 2. Taj Tren 2 nikako da izađe. Dakle, to vreme o kojem ja govorim, kad je nastao moj tekst, knjiga nikako da izađe, nije postojala formalna zabrana, ali uvek postojala mogućnost da usporite ili da onemogućite izlaženje, ili radnici štampari odbijaju da štampaju knjigu zato što se ne slaže sa njihovim uverenjima. U svakom slučaju, govori se o knjizi, knjiga ne izlazi. Tad je postojao neki list koji se zvao Autosvet. Politika je pokrenula neko novo izdanje. Formalno je bilo namenjeno automobilizmu, ali je imalo i te neke druge sadržaje i bilo je zamišljeno da glavni urednici novina listova u Jugoslaviji daju intervjue, velike intervjue. Dođe na red iz nekog razloga, ne znam kako, Boro Mišević, glavni urednik Studente, koji povede mene u Autosvet i ja u Autosvetu dobijem, kad se završio taj razgovor, dobijem primerak intervjua s Antonijem Isakovićem, gde on govori o toj svojoj knjizi i o tim detaljima na Golom otoku. Ja taj Autosvet nikad ne bih kupio. Mislim da taj Autosvet nije ni izašao posle, nije otišao u štampu zbog toga intervjua, razgova s Antonijem Isakovićem. U svakom slučaju, ja iz tog Autosveta koji sam dobio sasvim slučajno saznam da je postojao Goli otok i šta se je radio na Golom otoku. I budem iskreno komunistički uzdrman. Ja sam bio član Saveza komunista od svoje 16. godine i bio sam... Otac i majka su vam komunisti. Otac i majka bili komunisti, ali bilo je moje opredeljenje tako, zaista, levičarsko recimo. Nosio sam, evo sad to mogu da priznam, Lenjina na reveru. Naivan komunizam. I u svakom slučaju sam bio zaista uzdrman tim saznanjem i napišem tekst da, i pošto se znalo da je to Tito, da je Tito odgovor za Goli otok, ali niko to nije smeo da kaže, onda ja, kao mladi glup, kažem, e, ja ću sada kažem da je to Tito. Tito mrtav svega 2 godine, 4. maja u 3:05 sirene, cela zemlja staje. Dakle, nije 2 godine, mislim da vam je ovo u martu izašlo. Tako nešto, dakle, u svakom slučaju i posle Tita, Tito.
I ja objavim tekst i pišem i kažem, dobro, to je neki ludi major uradio, drugovi komunisti, ako nije taj, nije taj, nije taj, onda je neki niži čin major i dajte lepo, ogradite se od toga, jer Goli otok je nešto što... I naravno, tad krene hajka. Nisam znao šta će me snaći. Tad krene hajka, tad nisu postojale konferencije za štampu, ni intervjue na televiziji, nego kad političar ode na neki praznik, recimo, po mene, Nikole Ljubičić, znam da je bio 7. juli negde i sad stiže poruka, a tamo neki studenti koji sad se zalažu za preispitivanje našeg odnosa sa Informbirom, oni tamo dižu glavu, mi ćemo se sa njima energično obračunati, Stane Dolanc isto poruči negde da ćemo to. I sad oni meni prebace da ja branim Informbirovci, da ja branim tu staljinističku liniju, što nije bilo tačno. Šta se onda desi? Dragan Marković, inače autor Otpisanih, serije Otpisani, svi kažu da je bio sjajan novinar i bio je verovatno sjajan novinar, on je izmislio Tijanića, Tirnanića, Boru Krivokapića, kad je umro, dali su mu oni čitulje sve i neki komunistički funkcioner, kome su sad zaboravili svi ime osim mene, Savo Kržavac, napišu knjigu Informbiro šta je to i Feljton u Ninu kreće. Jer ta se zakotrljalo se ne zbog mog teksta samo, nego i inače. Krenulo je, dakle, lavinu, niste mogli da zaustavite saznanje o Golom otoku. I Feljton počinje ovako, otprilike, da jedan student, Momčilo Petrović, čiji otac bio na Golom otoku, što je glupost, moj otac rođen 33. godine, nije bio na Golom otoku, ali oni hoće da mi pripišu te motive, zalaže se za... novo, ponovno ocenjivanje odnosa sa Informbirovom, a nama je toliko graničara poginulo na Golom, u napadu Rusije u vreme sukoba sa Staljinom, tralala, tralala. Naravno, ja napišem pismo Ninu, Nin pismo je na objavi. I ima jedan zanimljiv detalj. Ko je u to doba urednik Nina? Ne mogu da se setim. Može da se vidi u svakom slučaju. Ne znam ko je, ali nisu mi objavili odgovor. Mislim, to je bio državni projekt. To je 82. To je 82. godina. I sad je zanimljivo, recimo, sad nisu važne imena, ali sastanak izdavačkog saveta studenta, to je za mlađe vaše gledaoce da objasnim, sve društvene strukture su imale predstavnike u izdavačkom savetu. To je bilo neko telo koje je bio nadzorni organ koje je davalo neke smernice i govorilo kako da se piše. Pa ste tu imali predstavnike radnika, predstavnike partije, predstavnike univerziteta, predstavnike ne znam već čega sve, omladine i tako. I sad se održava sastanak u rektoratu, izdavački savjet studenta, diskutuje se o ovom tekstu i ide diskusija otprilike da je to nedopustivo, da je toliko naših graničara izginulo, a ja sad kao da ja sad hoću da napadam te graničare, ja sam jasno bio šta sam htio da kažem, i sedi pored mene čovek, ja pušim, tad se još nije postojala zabrana pušenja u zatvorenom, pušim Moravu, cigaru za cigarom, nije mi prijatno, još ne shvatam šta se dešava oko mene. Sedi čovek pored mene i nema cigare, potrošio, kaže, daj mi jednu cigaru, ja mu dam cigaru, kaže on, a ti si taj, rekao, jesam, kaže, dobar ti je tekst, dobar ti je tekst. To, ko je se javlja za reč, diže ruku ovaj moj, gasi cigaru i sad ja, kao da mi sunce ogrelo, rekao sad će neko da me brani. Ja smatram da je nedopustivo da taj mladi čovek tako piše, blati našu revoluciju i druga Tita i tako, završi taj razgovor, daj mi cigaru, zapali opet moju cigaru i ništa ide dalje. Ima jedan televizijski snimak, pošto je to bilo na nivou grada, televizijski snimak gde se ja držim za glavu, ja mislim da sam tako hteo da plačem što me drugovi komunisti izbacuju iz svojih redova, a reći ću sad, pa nema veze, mislim imena, analizu koja je dovela do smenjivanja glavnog urednika studenta Bore Mišeljića, analizu pisanja studenta i časopisa Vidici, to je isto bio časopis... Ovo je Slobodan Antonić, verovatno. Slobodan Antonić, da. Ja sam pretpostavio, zbog grešnika tehnologije, možda... Slobodan Antonić, sadašnji borac za demokratiju, bio je Aleksandar Denda... I nacionalista. Da, Aleksandar Denda, pokojni, bio mi je izviđač, bio sam izviđač njegov, on je bio komandant izviđača,
tražio da ga oslovljavamo sa druže komandante, on me napao. I treći je bio Vladan Olimpijević, on se sad ne pojavljao kao novinar, bio je novinar nezavisnih medija. Vlada Olimpijević sa N1 javlja se kao dopisnik ovih dana iz Rusije i tako dalje. Da. Njih trojica su radili analizu studenta i otprilike ukazali na neprijateljsko delovanje redakcije Vidika i Momčila Petrovića koji u nekoliko tekstova... Ja posle kad sam vidio da ih to čačka, da ih to boli, onda sam ja objavljio još neke tekstove tako satirične. Namerno sam to čačkao. Sad se nameću pitanja. Kako ste odatle završili u mladosti? U jugoslovenskim londonskim novinama? Ja sam te 80... Sad će ovo zvučati patetično, a nije, ali je činjenica da 84. godine nisam mogao da nađem posao i da su se dešavale neke čudne stvari i tad je državna bezbednost pokušavala da razgovara sa mnom i da me vrbuje. Pozivali su me na razgovore preko zajedničkih prijatelja, ajde sad ti lepo da radiš to, ja sam rekao neću, nisam bio glup, ali sam bio mlad i nisam se bojao. Ali je činjenica, recimo, da nisam mogao da nađem posao 84. godine, kad je već došlo vreme da odem iz studenta, da su mi se neobjašnjivo zatvarala vrata. Da su, neću sad da pomenem, čovjek je mrtav, bio glavni urednik jednog nedeljnika, dogovorim se, kaže, ajde bre, kao ti, ono, uz psovku prijateljsku, idi, radi, kod mene ćeš da radiš, odem, napišem tekst, kad se vratim, predam u tekst, kad izlazi, jedan broj ne izlazi, drugi broj ne izlazi, treći broj ne izlazi, zovem sekretaricu, gde je, kaže, čekaj da vidim da li je tu, a ja znam da je ona odeljena od njega samo niskim paravanom. Čekaj, moću da vidim da li je tu, svi su me znali. I ja sam otišao u vojsku 84. U mladosti nisam mogao da se zaposlim te 84. godine, iako sam redovno pisao za njih. Na konkursu sam propao. Isto je bila politička intriga. U to vreme se je bila potrebna, mladost je bio list Omladine Jugoslavije. Moja pokojna supruga koja je radila, koja se zaposlila u NON, novim omladinskim novinama, je prošla proveru, dolazio je policajac u zgradu i raspitivao se od komšije, kod komšija, koja je ona, kako živi, da li je sklapao neki njen profil. To su komšije njoj ispričale, nisu imali razloga da izmišljaju to. Dakle, u svakom slučaju se policija, državna bezbednost, pitala u to vreme ko će ući u organe, ne znam, za politiku, za borbu, ali za ove listove se pitalo. U svakom slučaju... Bezbednostna provera. Bezbednostna provera. Ja nisam prolazio tu bezbednostnu proveru, otišao sam u vojsku 85. kad sam se vratio, bio sam honorarac opet neko vreme i na kraju su me valjda popustila ta stega. 87. sam se zaposlio u mladosti kao novinar. Pri čemu sam ja redovno pisao za te novine. Dobro, gospodine Petroviću, ali zar niste... Kolika je vaša strast prema novinarstvu bila ako vi za ovih nekoliko godina isključenosti praktično iz novinarstva, osim ako vam ponegde objave nešto malo, vi profesionalno više ne živite od toga? Govorite o tom periodu? Da. Kako to da niste otišli u sasvim drugu profesiju? Nisam ja bio isključen. Niste mogli naći posao? Ja nisam, da se razumiju, ja sam pisao intenzivno. 84. godine sam intenzivno pisao za intervju koji je uređivao Tijanić. Dakle, pisao sam za sve moguće novine. Tad je izlazio Reporter umesto Čika. Tad je postao neki mali ITD. Nisam ja imao problem da objavljujem tekstove. Ali nisam mogao da se zaposlim. A posao je nešto što je... Radio ste kao freelancer, radio sam kao honorarac. Radio sam kao honorarac. I niste hteli u drugu branšu? Niste hteli da tražite normalan posao? Nisam. Prvo, živjelo se od honorara dobro. Nisam ja doživljavao to. I sad sam pomenuo tu državnu bezbednost više kao primer za vreme. Nisu oni meni naudili ničem. Nisam mogao da se zaposlim tad, otišao sam u vojsku, vratio sam se, pisao i ja nisam imao te probleme, a meni se mnogo mi se dopadalo da pišem. I bio sam dobar u to vreme i dopadalo mi se ono što je bitno isto, ta su me tapšali po ramenu. E sad, naravno, ja shvatam, neću reći sad ko sve, ali to su u to vreme bili disidenti. Znate, dođu klincu 23 godine, neko ko je napisao knjige, neko koga znate iz novina, to, e, mali bravo, ti si to super uradio, ako si im to rekao, znaš. I onda ja krenem i dalje kao mlad, srljam, ja govorim ono što oni ne smeju da kažu. I uživao sam u toj slavi divljeg djeteta srpskog novinarstva, kako su me zvali neke hrvatske novine. Tako, to mi se dopadalo jako, sujeta je jako radila tada. Niste osetili potrebu ni jednog trenutka da na izvestan način obeleženi
i podcenjivani sa tim ponudama da radite za državnu bezbednost u doba socijalizma, razočarani u sistem koji vam nije dozvoljavao da saopštite ili da pitate za istinu vezanu za Goli otok i tako dalje. Zbog svega toga, vi se niste ostali razočaranim, pa da negde 90-ih, 2000-ih pređete na suprotnu stranu i da kažete: ljudi, mene su progonili i maltretirali, ja sam bio avangarda, ja sam bio neka vrsta disidenta, mada vas razumem, nisu vas maltretirali na način na koji su maltretirali mnoge druge. Zašto niste krenuli putem koji je krenuo Slobodan Antonić, Vlada Alimpijević, Aleksandar Denda? I ne samo oni, oni su možda samo vrh ledenog brega, najuočljiviji. Prvo, oni nisu bili novinari, ja sam bio novinar. Ne, ja govorim o nekoj vrsti ideološkog preobraćanja, skidanja jednog svlaka, izlaženja iz faze lutke u fazu leptira. Ja sam tek sad shvatio koliko je demokratija važna i velika. Nisam, da vam kažem nešto. Ja što niste pljunuli po ovom putu? Ja nisam, ja sam prvo bio usmeren ka prirodnim naukama. Društvene nauke nisam ni znao. Kojima se niste bavili. Kojima se nisam bavio. Nisam ja bio iz tog sveta. Ja recimo pamtim i nisam ni bio svestan ni tih ograničenja, to kad vi kažete demokratije i to. Nije meni to smetalo. Ja sam tad pisao, recimo za taj intervju sam putovao, ja sam uvek putovao po Jugoslaviji, bio sam reporter, odlazio sam, radio sam neke priče koje, pamtim da sam recimo za intervju radio priču o dečaku iz Makarske koji nije dobio posao, koji je dobio otkaz jer nije hteo da skine krstić sa lančeta, hravat. Tu priču pamtim, radio sam, ne mogu da setim više koje priče sve, ali sam stalno putovao i radio sam derviše iz Prizrena 84. godine. Meni je bilo lepo u tom poslu, nisam ja osjećao pritisak, nisam ja želao nešto da kažem, pa su me oni sprečili nešto da kažem. Ja sam to za Goli otok rekao i ja sam svoju priču završio. Nisam, dakle, pripadao tim nekim opozicionim disidentskim krugovima. Znate, da li mi je nedostajalo sociološko obrazovanje, bit će da je to, da li sam bio politički nesvestan, ne znam, ali pamtim, recimo, mene je zvao Mihajlo Marković, posle je bio lider SPS-a, ali tad je bio disident, jedan od profesora sa filozofskog fakulteta, filozof koji je bio proganjan, zvao me da se obavesti kod mene, hteo je da vidi to kad sam bio na vrhuncu te disidentske slave, da razgovara sa mnom. Mislim da je bio jako razočaran mojom glupošću, jer od to što je on mene pitao, ja nisam ja proučavao ni marksističku literaturu, ni tu literaturu kojom se on bavi. Onda sam bio pozvan u Institut društvenih nauka, to je Narodnog fronta, gde su bili profesori Ljuba Tadić, Sveta Stojanović, neka njihova sesija, nešto je bilo. Ja sam tu bio ko prase u Teheranu. Dakle, slušao sam, raspravljalo se o istočnoj Evropi, o ljudskim slobodama. Nisam ja uopšte imao problem. Dakle, to se završilo tako. Bio sam jednom tu, digli su ruke od mene. Znam da me zvao Dobrica Ćosić, da tad nisam otišao na... On je tad isto bio disident. Da nisam otišao, više se ne sećam iz kojih razloga. Je li vam tata rekao, bežite, beži od njega, moco? Ne, to ne znam. Tad su mi stvarno zanimale druge stvari. Mlad... Otkrio sam žene i ta vrsta političkog angažmana mi nikad nije bila. Nikad nije bila. Ja sam bio samo novinar. Ja sam išao, video sam to što sam video, pisao sam o tome. Kasnije, dakle, kad sam radio za Dugu 90. godina, svi moji tekstovi su počinjali izveštaj sa ratišta, sa ja sam bio tamo. Dakle, bez ikakve ideologizacije, tu sam, nešto se dešava, odem, gledam, vratim se, napišem i to je to. To je ono što sam vas sledećeg hteo pitati. Posle mladosti radili ste za Dugu, Ilustrovanu politiku, Newsweek, NIN. Bili ste pomoćnik urednika, glavnog i odgovornog urednika u dnevnim novinama, Građanin, je li tako? I Građanin sam praktično ja uređivo. Koji se, znači, formalno se vodio da je Aleksandar Tijanić i tako. Bili ste zamenik glavnog urednika u Blicu, je tako. Uređivali ste Blic nedelje godinama, Blic News. Blic News ste bili glavni odgovornik. Bio sam glavni urednik intervjua. Intervjua takođe. Prošli ste kroz, da biste se na kraju smirili
ako smem tako da kažem, u Kuriru, je li tako? Gde ste danas noćni urednik, je li tako? Najlepše i najfinije mesto koje novinar na kraju karijere može da dobije i da onda... Dobro, ima i lepših mesta, komentator, kolumnista za veću platu, ali i ovo nije lošo. Hteo sam reći da je to divno mesto za odlazak u penziju, ali sve vreme vi se bavite nečim što se među onima koji se popularno bave novinarstvom ili negde na marginama novinarstva zove kraljica žurnalistike. Vi se bavite reportažom. Da. Znači, ne nekim od ovih žanrova, jel tako, drugih. Znam da ste radili intervjue i sve, ali ste vi uvek odlazili i vraćali se reportaži. Ne samo da ste odlazili i vraćali se reportaži, ja sam izbrojao, a podaci o vama na internetu nisu sređeni ni na koji način. Ja sam izbrojao 5 nagrada koje ste dobili za svoje reportaže. Jedna od njih je recimo ona koja se najviše može dobiti, to je nagrada UNSA. Onda ste vi na Međunarodnom festivalu reportaže Interfer, jel tako, ste dobili, čini mi se, 4 nagrade, ali je moguće da ste ih dobili još. Znači, uvek reportaža, uvek to odem na lice mesta i svedočim literarnim stilom, a ne formalnim stilom vesti ili bilo kojim drugim, nego literarnim stilom svedočite onome što ste videli. Zašto reportaža? Pa, za to mi nije bilo potrebno formalno novinarsko obrazovanje. Ali zar je uopšte potrebno novinarima? Da vam kažem, ja sam, to je bilo moje, smatram privilegijom, to što sam mogao, ja sam recimo u ponedeljak, danas je subota, u nedelju sam bio u Štrpcu na Kosovu da bih posmatrao nešto što se zove svadba Kraljevića Marka, dakle obeležavanje poklada, Bele nedelje, oni to zovu pročke. Sutra će se pojaviti moje reportaže. Ja volim da pišem reportaže i to smatram, to je moje usko sektaško gledište, to smatram jedino vrednim u novinarstvu. Kad sam počeo da se bavim novinarstvom, te 81. 82. godine, ja sam već počeo da putujem za mladost, da radim reportaže. Postojalo je, mogao sam da izaberem grad na karti i da kažem idem ovde, odem ovde i da onda odem, da me pošalju. Kad sam išao u Ohrid, pisao sam pola teksta na makedonskom. Za ilustrovanu politiku sam radio tako što, kaže mi urednik Mirko Bojić, kojeg zaista cenim, kaže, mali, gde hoćeš da ideš? Ja kažem, hoću da idem u Gospić. Nikad u Gospiću nisam bio. Ili u Bosilegrad, dešavalo se... Nemate temu, nego idete tamo i tamo ćete naći temu. Da, najčešće tako. Najčešće tako. Odim, bilo sam mesta, recimo u Bosilegrad. Šta vi znate o Bosilegradu? Da ne znam, možda znate. Čitoci ne znaju. Bosilegrad je mesto na bugarskoj granici. Znam da niko nisam mogao da pročitam tekst o tome. Ok, idem u Bosilegrad, ali pošto nisam toliko znao, onda idem zaobilaznim putem. Umesto da u Vladičinom Hanu izađem, išao sam sam. Umesto da u Vladičinom Hanu izađem iz voza pa da odem tamo autobusom i odem do Vranja. U Vranju pitam kako da idem u Bosilegrad, oni kažu pa ti si promašio. Dakle, toliko nisam znao o tim mestima, ali sam ostao po 5 dana u Bosilegradu, takvo je vreme bilo. Družio se sa ljudima ili kažem, ajde, hoću da siđem u Aleksinaški rudnik. Silazio sam u Aleksinaški rudnik sa kolegom, nedavno je preminuo fotograf Željko Sinobad. Silazili smo dole, živjeli smo sa tim rudarima. 10 dana posle toga mi je žena kremom vadila ugljenu prašinu iz kože. To sam radio. Radio sam takve stvari i mislim da je to jedina lepa stvar koja može da se desi u novinarstvu. Nikad nisam ni u ratu, a izveštavao sam iz svih ratova. Čak sam u Sloveniji bio jedan dan. Nikad nisam video generale, možda par puta. Ja sam bio sa običnim borcima. Spavao sam u rovu sa njima, živo sam sa njima i pisao sam o njima. Rat me zanimao na takav način. Kao što me zanimalo, od 2007. godine imam sreću da sam za Blic mogao da putujem, samo kažem idem negde, daju mi vozača i mogu da odem u Rašku ako se ispostavi da tamo nema ništa, da preko Koponika pređem u Blace, da tamo radim priču. I to su stvari, to je privilegija i to je nešto lepo što mi novinarstvo dalo i uživao sam u tome da pišem. Uživao sam da pišem takve tekstove i uspeo sam, ako je nešto postoji kao mogu da knjižim kao uspeh, to je što sam za sebe izborio pravo da pišem kako hoću. Imao sam ja urednike koji kažu ne može reportaža da počne sa ja. Pazi, ti će da mi kažeš ne može, počne, može. Ja sam bio tamo i napišem to. Imao sam i urednike koji su imali razumevanje za to. Recimo Milomir Marić,
bio urednik Duge, radim reportažu iz Virovitice gde su prethodno pretukli na početku, uoči rata, pretukli srpske novinare neke. Odem u Viroviticu, vratim se, treba da napišem tekst, to su bili ogromni, dugački tekstovi. Ja više ne mogu za sebe, tad sam i pio i ne mogu, treba da predam tekst ujutru i ja na kraju slupam pesmu Đorđa Balaševića Virovitice. To je dobijete ceo stubac jedan u novinama, isterate prostor. Ok, on objavi tu Viroviticu. Znate, objavi to. Pisao sam u prvom licu, imao sam slobodu da biram formu kakvu hoću. Mogao sam da pišem pesme, stihove, mogao sam da radim šta hoću i radio sam to. Očigledno da se nekim ljudima to dopalo i da su neki ljudi smatrali da je to dobro i tako sam ja prošao kroz novinarstvo. Jesam morao da radim i druge glupe stvari, pogotovo u tom periodu pred odlazak iz Blica da radim neke vesti i tako. I sad kao noćni urednik posao mi je da noću ubacim, dakle, pošto se prvo izdanje novine završi u 6-7 sati, da u drugo izdanje ubacim izveštaj kad neka pevačica slavi slavu, pa joj dođu ministri na slavu, slike ili koncert neke estradne zvezde ili tako neka zvezda kad se razvede i to. Ali to je... Smem da kažem, jel se osjećate poniženo? Ne. Ne, mislim, pa nisam se već... Kad se bavite zvezdama estrade i suterena. Da vam kažem, nisam ponižen zato što... Pa ajmo sad ovako, mislim, ne razmišljam uopšte o tome, ali recimo se ponašam ono kao, ne znate vi kakav sam ja car, samo kakav sam bio pre 30 godine. Pri čemu moje mlade kolege u redakciju koje radim, pojma nemaju ni ko sam ja, ni šta sam pisao, ništa. Skoro mi jedna koleginica rekla, jao, pa vi baš lepo pišete, nisam znala. Tako dobro. Tako da nisam ponižen, mislim, to ide sve u rok službe i tako. Bili ste do 1992. godine. Prve. 1991. je li tako? Ako dobro pamtim. Ja znam da je ovo pitanje glupo, ali vas ne pitam što ste pili, nego vas pitam što ste prestali da pijete. Zbog ćerke. Moja ćerka se rodila 1989. godine. U stvari sam prestao da pijem... Pričamo o vašoj starijoj ćerci. Da. Prestao sam da pijem onog trenutka kad je žena uzela ćerku i otišla kod majke. I kad je rekla da će da me ostavi. Ne, kad je rekla da će da me ostavi, nego kad me ostavila. Vaša koleginica Verica Lazović, je li tako, Udata Petrović. Ona je preminula pre 18 godina, 2004. godine. 2004. i ostali ste sami sa dve ćerke. Jedna od 9, jedna od 14,5 godina. Ostali ste im i otac i majka. Verica je u vezi sa Valjevom, je li tako? Ona je rođena ovde u Valjevu. Njen otac je službovao neko kraće vreme u Valjevu, ali mislim da je odmah posle godinu dana života ovde prešla u Herceg Novi. Da vidimo, 1991. godine vi ste pijanac, je li tako? Da, ja sam bio alkoholičar. I taj jedan jedini trenutak, to kad vam je Verica rekla ja odlazim odavde sa detetom, je bio dovoljan da prelomite? Da. I više niste? Ne, lečio sam se, lečenje je trajalo od nekih, pa Boga mi, sa nekim posle mesečnim kontrolama trajalo nekoliko godina. Prvo sam ležao u bolnici, pa sam onda nekih 6 meseci išao svakodnevno na terapiju, ali sam prestao da pijem i nisam pio tada. Je li to što ste vi uradili, je li to u stvari dokaz da svako može da prekine, samo mu je potreban dovoljno jak motiv? Ili možda vi spadate u one ličnosti koje zapravo nisu pravi zavisnici? Ona, ja sam bio pravi zavisnik. Pio sam enormne količine alkohola svakog dana. Nisam pravio pauzu, recimo da 10 godina nije prošao dan da nisam bio pijen. Ne znam da li može, ne bih... 10 godina? 10 godina, 10 godina. Ja sam bio od onih pijanaca koji izađu ujutru, tresu im se ruke, popiju, izađem ujutru da kupim mleko, pa onda posle izađem da kupim novine, pa onda kad krenem na posao pijem i tako. Mislim da... To znači da ste pili i onda kad ste ono od CKSKU, kad ste im pisali? 81. 91. Da, tad sam pio, ali tad to nije bilo u takvoj fazi posljednjih godina. Od vojske, od 85. godine, iz vojske sam izašao kao pravi alkoholičar. Ne mislim da je... Da li može svako? Ne znam da li može svako. Malo nas iz moje grupe se izlečilo, ali mislim da je motiv...
presudan. Da ako imate jak motiv, onda zaista onda možete da se izlečite. Vi ste isto tako vrlo lako prestali da pušite. Da sam se uplašio bio da imao sam neke tegobe zdravstvene i mislio sam da je to ono što naš narod neće ni da pomene, da je rak na plućima. A moje deca su bila mala tad i jednostavno sam pomislio da zaista ako nešto mogu da uradim, to je da prestanem da pušim. Ima još jedan moment tu zašto sam baš tad prestao. Ja sam to malo novinarski doradio. Tad su prestali da proizvode moju Moravu. Ja sam pušio Nišku filter Moravu i to se sklopilo sve. To mi je pomoglo dosta. Onda sam rekao, neću da psujem sad u programu, ali to ima veze sa privatizacijom Niške duvanske industrije. Ja sam celog života pušio, celog života od recimo 20. godine pa do te. To je bilo koje, 2007. ili 10. godine, više se ne sjećam, kad sam ostavio cigarete. 2010. godine. Iste cigarete koje je pušio i vaš otac, je li tako? Da, da. Pušio sam tu Moravu i osim kad, recimo, negde sam bio pa nema, onda kupim neke druge, ali to nije bilo to. U Albaniji pamtim da sam bio 10 dana i pušio sam neki LM, to je odvratno bilo, i jedva sam čekao da se vratim. Ali kad su prestali, kupio sam dva boksa tih cigareta i rekao sam kad ovo ispušim, pošto više nema, neću da pušim ništa drugo. I onda sam i u kombinaciji sa ovim što sam pomenuo, ovim strahom, tad sam ostavio cigarete. Bilo je lako. Bilo je lako zaista. Mislim, jednostavno nećete. To je. Ste li bili od onih veselih ili nasilnih pijanaca? Nisam, ja sam pio sam, tajno. Ja sam pio... Pio sam da se napijem. I niste pravili nikakve ekscese? Nisam pravio ekscese. Doduše, posle se ispostavilo, ja sam mislio da niko ne zna da pijem. Onda se posle ispostavilo da su mi ipak viđali da sam viđali baš pijenog i tako. Musim da se napijem kad se vraćam sa... Ali to je mučna tema. Kad se vraćam sa terena, da me vozač praktično... Završim, recimo, Borovo selo i onda sednem u auto i kupim litar rakije i to stučem za pola sata i kažem vozaču zna adresu i da me donese kući. Kada uporedite prilike u novinarstvu iz perioda 80-ih, 90-ih, kada vi, što ste malo pre rekli, pokažem prstom gde hoću da idem i redakcija me pošalje. Pritom odete naravno sami potpuno, je li tako? Vozom, stopom ili što ste već koristili. Kada poredite te prilike, tu slobodu, honorare, rekao ste, moglo se od toga živjeti, danas se teško živi i sa platom koja se dobija, a nekmoli sa honorarima. I kada poredite današnje prilike u novinarstvu i kada uporedite i profesionalne standarde, kakvi su tekstovi koji se dobijaju, kakav je odnos prema poslu, čemu biste dali prednost? Pitanje zvuči glupo, ali pogledajte, mi živimo u vremenu demokratije i slobode. Više nemamo partiju koja stoji, bdije nad nama. Razumete, prosto tržište je to koje reguliše sve. Mi više nemamo novinarstvo. Apsolutno, dakle, ovo što se sada dešava nisu novine. Ja neću da, naravno, ne želim da se ovo shvati kao osuda mojih mlađih kolega, ali činjenica je da ovo što se sada dešava nema nikakve veze sa novinarstvom na koje sam ja navikao. Ja mogu u šali malo da kažem da se meni desilo ono što se desilo Rudolfu Valentinu. Rudolf Valentino je bio zvezda nemog filma. I kad su došle nove tehnologije i kad je došao zvučni film, ispostavilo se da ona ima jako piskav glas. I da kad progovori na platnu, da to... Žene počinju da se smeju umjesto da se zaljubljuju njega. E, tako sam i ja nespreman, jednostavno novo vreme i taj internet koji mrzim toliko, ovo novo vreme, dakle, demokratija tu koju vi pominjate, a koju ja mogu samo malo poluironično da pomenem, to nije moje vreme, ja se ne snalazim ovde, ja ne znam više šta. Moje reportaže, upravo je bio kolega iz Blica, ja sam anahron, moje reportaže više nisu nikome potrebne. Ali nikome više nisu potrebne ni novine.
Znate, novine su nešto što treba da, što kupujete ritualno svakog dana, dakle zna se svako je, kao što neko navija za Partizan, neko navija za Zvezdu, neko kupuje Politiku, neko kupuje Novosti, bilo je Politika Ekspres, kupovali su se nedeljne novine, ilustrovana Politika Duga, da ne govorimo Ninu, i novine ste kupovali zato što je to zadovoljavalo neke vaše potrebe za informisanjem, za zabavom. Neka su novine, kupite novine, ja sam to govorio kad se vraćam iz Kosova Polja. Novine, na železničkoj stanici kupite novine pa gledajte da vam što duže traju. Znate, da vam traju do Kraljeva, do Kragujevca, dakle da iščitate novine. I sad ja donesem kući tri nedeljnika, Nin, Vreme i Nedeljnik. I zaista mi ne potraju dok ručam sam te tri novine. Naravno da ne čitam te gluposti, ne gluposti, nego ove stvari, ne ljutit će se kolege, nek se ljute, baš me brige. Dakle, ono što u te tri novine postoji, što ja mogu da pročitam, to mi ne traje za jedan ručak. Znate, nema više, dakle, više se novine ne pričaju priče, nemate reportaže, nemate intervjue, sve je usmereno na politiku, na jednu političku opciju, ili ste za Vučića, ili ste protiv Vučića. Nemate priče o brašnu, o žetvi, o setvi, o poskupljenju, o običnim ljudima. I onda se ljudi pitaju, kaže, a zašto neće, ne, ovako ide ta mantra. Kaže, pojao nas je internet, internet je uništio novine. Nije internet uništio novine, novine su uništili novinari koji ne umeju da naprave novine, koji su se trkali. Jeste internet kriv toliko što su pokušavali da se takmiče sa internetom u objavljivanju vesti. Ne možete vi da objavite vest kad će to internet, kad ćete imati na telefonu za sat vremena. Niko neće da kupi vaše novine da bi pročitao vest koja je već pregažena, koja je pregazilo vreme, koja pregazio internet. Ali poenta je da mu date druge sadržaje. Da mu date sadržaje koje će ga natjerati da kupi. A oni to ne rade. Jesu li novine propale zato što urednici i novinari više ne umeju da ih prave onako kao što su pravili ranije, da govorimo o nekoj vrsti devolucije struke same po sebi, ili su možda propale zato što su vlasnici novina jedno i drugo, i odlučili novine, da im takve novine više ne trebaju? Pa, prva knjiga koju ste napisali i jedna od posljednjih koju ste objavili, koja je izdata, bila je knjiga koja je nastala u saradnji sa kolegom iz Nina, Slobodanom Reljićem, je li tako? Ta knjiga se zvala Srpsko pravoslavlje. Vodič za početnike. Da, prvo izdanje se, čini mi se, imalo je to da je vodič za početnike. Sad kažete nešto pouzdani, je li tako, vodič kroz pravoslavlje. Doveo sam vas na ovu temu zbog jednog citata iz doktorata gospodina Reljića. Zanimljivo, znate komu je bio predsednik komisije pred kojom je branio doktorat i komu je bio mentor? Ne znam. Profesor dr. Slobodan Antonić. U tom doktoratu, u apstraktu njegovom, Reljić piše sledeću rečenicu. Savremeni kapitalizam se od preduzetničkog prometnuo u korporativni. Građanska demokratija se transformisala u masovnu i manipulativnu. A mediji su pretrpeli adaptaciju libertarijanskog koncepta u kom im je osnovna funkcija bila služenje narodu, to jest uloga četvrtog stuba demokratije, u propagandni model gde je prevashodni cilj ostvarivanje profita i zaštita korporativnog sistema. Eto, ja to nikad ne bih umeo tako da kažem, ali to je to. Otprilike ovako, dakle, imate s jedne strane novine postaju privatne i u tom trenutku, dakle, one više ne služe opštem interesu, nego interesu poslodavca. Podređuju se sve oglašavanju, marketingu i s druge strane i vezano s tim, dakle, nisu mu potrebni takvom vlasniku i takvim novinama, nisu potrebni novinari profesionalci, dovoljni su klinci koji će doći sa ulice i koji će raditi to što rade za malo novca. Meni se dešavalo da me koleginica u jednoj redakciji pita pre 10 godina i više, ko se to borio, informativno, piše tekst, dobila je tekst povodom 70 godina bitke na Neretvi, ko se protiv koga borio na Neretvi? Znate? Tako da, kako vi novinarstvo očekujete od nekog, pri čemu je ona završila Fakultet političkih nauka?
I važno je bila jedan od cenjenih novinara. Dakle, sve to vezano jedno sa drugim, više nikome nisu, nema ljudi, niti te novine mogu da donesu neki profit te novine koje bi bile čitane. Dakle, veliki tiraž nije spojiv sa ovim sadržajem o kojima ja pričam. To su mogle država. Država je mogla da finansira politiku, novosti i da to budu novine koje nešto vrede, koje imaju i vaspitnu ulogu, informativnu, zabavljaju narod. Sad se vlasniku ne isplati da on ulaže. Zašto bi on obrazovao narod? Zašto bi on obrazovao narod ako ne može to da naplati odmah instant? I onda će pre da napravi reality program nego što će da uloži novac u novine. Dakle, prave novine ne vraćaju kapital tako brzo i to je razlog. A država nema razloga, država neće da uloži novac u to. Koju metaforu biste izabrali za to što danas predstavljate i to što osjećate kada je u pitanju profesija koje ste pripadali i koje još uvijek pripadali? Šta ste? Relikt minulih vremena? Anahron. Dinosaurus. Anahron. Pa nisam dinosaurus, jednostavno sam neko koga je pregazilo vreme. Koliko vas ima u medijima danas? Ili koliko vas možda ima kraj medija? Malo. A da posmatrate šta se dešava, recimo? Pa ima novinara. Šta kažu vaše kolege kad se sretnete? Neki se ne predaju. Neki su se uključili u ovo vremene tokove i propagandu. Oni pišu komentare političke, satiru, kolumne. Neki su izašli iz ovog posla. Ima ih i u penziji, a neki su, boga mi, dosta njih poumiralo od ovih novinara koji su nešto značili. Jel se osjećate odgovornim za ovo što danas imamo, da ste možda nešto od toga vi sami započeli ili sa društvom u kome ste bili? Ne, mirne mi je, mirne mi je savjest. Pogledajte, 2003. 2005. godine vi ste glavni odgovorni urednik novina koje se zovu Balkan, je li tako? Da. Neko će u vremenu, kritikujući i vas i tabloide uopšte, reći da ste svi izašli iz nacionala ondašnjeg, je li tako? 2003. godine nacional zabranjen, čini mi se mjesec dana posle atentata na premijera, što inače danas je godišnjica, slučajnost tog atentata. Za Balkan koji ste uređivali, i to čije ste uređivanje, čini mi se krvavo plaćali i kao da vam je laknuo trenutak kad ste u januaru 2005. otišli iz Balkana i mogli da se posvetite svojim ćerkama i porodici koje su dotle, čini mi se, mogle samo da dodatno stradaju time što su imali oca glavnog urednika, što znači da ste bili previše vezani za poslove u novinama. Šta hoću da kažem, izvinjam se zbog ove digresije. Nisu li za Balkan možda vezivano to prvo veliko služenje jednog medija ili jednih novina moćnom finansijeru, vlasniku velike privatne kompanije koja stoji iza novina? Znate da sam morao pročitati tekst koji je u vremenu objavljen i koji ste vi demantovali. Sad ću da vam kažem nešto. Da ste služili Bogoljubu Kariću, to je ono što piše u vremenu, svako ko hoće to da pronađe, može da vidi o čemu se radi. Da, e sad ovako. Prvo, tabloida i ovakvog načina pisanja, obračuna sa političkim protivnicima, bilo je kroz istoriju štampe i u Srbiji i u Evropi vazda. Ja u ovoj knjizi o kojoj smo pričali, nećemo se vraćati na nju, samo ću da pomenem, zanimljiva je istorija Srba, navodim primere pisanja štampe ono vremene. Pera Todorović, Krsta Cicvarić. Cicvarić koji je imao novine koje se isto zvale Balkan. Ko hoće da pogleda može. Izvinjam se, još su vaše novine veoma umerene i pristojne u odnosu na način na koji su pisali Cicvarići i Peratodorović. Ja i dalje stojim iza Balkana, a reći ću zašto. Samo da završim ovo. Dakle, tabloidi su postojali. Ta gadljivost navodne nezavisne štampe prema tabloidima mi je malo glumljena. Znate, ne mora biti od nezavisne štampe, može biti od nas koji smo naučili da čitamo novine u onoj državi. Naučili ste u redu, ali je činjenica recimo da je Balkan prvi dan pre ostalih reagovao na pokušaj ministarke Ljiljane Čolić da zabrani Darvina u školama.
Dakle, s ponosom to govorim, postoje kompleti tih novina iz tog doba. Niko, svima je ono što kažu, prošao ispod radara, Balkan je reagovao prvi. Činjenica je da je Balkan objavio otvoreno pismo, jedini tada, ministru Vladanu Jočiću kad su u Beogradu palili džamije posle pogroma na Kosovu. To je bilo 2004. otprilike, kad je bio 17. mart, pa je ovo možda 18. i 19. Znam to jer mi je 10 dana pre toga umrla žena. E, činjenica je da je Balkan objavio to otvoreno pismo. Činjenica je da sam ja kao glavni urednik bio tužen, a sad ću reći i da time završimo priču o služenju. Tužio me Čeda, tužio me Beba, tužio me Dušan Mihajlović, tužila me ministarka Rašeta Vukosavljević, tužio me direktor Telekoma Draško Petrović, tužio me Goran Vesić. Nijednom nisam osuđen. Jesam bio prinuđen, pošto su 5 godina trajali procesi, da za Gorana Vesića napišem da je bio nesporazum ili da nisam bio u pravu, da za Mariju Rašetu Vukosavljević, o kojoj smo pisali, pa 5 godina nisu presudili da je uzela neke fotelje sa aerodroma ili šta god bilo, da napišem da sam bio lud i glup i da malte ne pojedem taj tekst. Beba Popović me nije dobio na sudu. Čeda preko... objavio sam da su izmislili koncert Rolling Stonesa zbog medija, što je činjenica bila jer smo dobili potvrdu. Dakle, da, tužio me Maksa Ćatović, producent umjesto Čede. Zvali smo London, oni su rekli kakva Srbija, koncert Rolling Stonesa nije planiran za vas. Onda nas je on tužio da mi obmanjujemo javnost, nisu hteli, Rolling Stonesi su došli 5, 6, 7, 10 godina kasnije. Dakle, to društvo me tužilo. To društvo me tužilo, toliko služen jednom čovjeku, Bogoljub Karić, jeste bio vlasnik Balkana, taj tekst koji je napisan u vremenu je nastao iz pera jedne nezadovoljne novinarke koja je dobila otkaz. Ne kažem da je Balkan bio čista novina, ali u svakom slučaju nije bila sramna novina kao što postoje novine danas. I bio je polutabloid. Tabloid po formi, neke stvari, nismo dirali geve, nismo propagirali nacionalizam, to stojim čvrsto iza toga. Jeste objavljivalo neke senzacionalističke naslove, ali u svakom slučaju je bila novina za koja, evo, ja sad kažem, dakle, i dalje stojim. Uz neke svetli izuzetke, taj Darwin i taj glas protiv pogroma, kad su svi ostali u Beogradu ćutali i pustili da ovi divljaju i da pale džamije, jer je to bila srpska stvar. Onaj prvi izveštaj o pritiscima i kontroli medija iz 2011. godine koji je potpisala Verica Barać u ime Komisije za borbu protiv korupcije vlade Republike Srbije, pominje taj fenomen kao jedna od kritičnih stvari, od nekoliko koje ona opisuje u medijima. Nema nikakve veze sa vama lično, da ne pomislite, niti se čak pominje u vaše novine, nego kaže da je jedan od glavnih problema je ta netransparentnost u vlasništvu medija. Drugi izveštaj vladine komisije će se takođe baviti istim problemom, netransparentnošću. Mi tu imamo, postalo je sasvim očigledno na primjeru Balkana, kad se videlo da ta firma na Kipru ili gde je, da je nemoguće doći do vlasnika i tako dalje, a gospodin Karić je bio taj koji je na zahtev vaše predsednice sindikata obećavao da će isplatiti plate i tako dalje. Ja vas ne pitam više ništa o Balkanu, nego ono što vas pitam u stvari jeste o masovnosti te pojave i zašto bi nekome trebalo uopšte da se ne zna da je vlasnik novina. Je li to nešto što je protiv zakonito? Prvo zna se. Dovoljno je da izlistate novine i da znate ko je vlasnik. Da vidite ko je... Po profilu, je li tako? Profil, da bome. Druga stvar, postoji recimo zabrana da obavljate neku javnu funkciju i da budete vlasnik novine. Onda se vlasništvo novine maskira. Ali zna se koje novine je plaćao Mišković, zna se koje novine sada stižu, koje novine se finansiraju iz vladajućih struktura i to je, Verica Barać je to više načelno govorila, inače u čaršije se tačno zna ko je vlasnik. To nije ništa sporno. Osim ako baš ne želite da idete u sitna crevca pa da vidite da li je Pere ili Mika, a u stvari je Laza vlasnik svakako. Da li se vodi preko Pere ili Miki, to je nebitno.
Mislim da ste rekli jako bitnu stvar, da se iz političke naklonosti medija, novina može očitati kojim je vlasnik. To je to. Zbog toga što kod tih vlasnika novine ne postoji uopšte neka svest o potrebi da se vlasništvo maskira pisanjem. Pa da kaže, čekaj, neću ja sad direktno da kažem on je najbolji, nego aj pusti malo da ljudi ne znaju. Više će nam verovati ako ne budemo toliko direktni i jednostrani. Ne, nego, brate, ti ljuljaj, udri samo za onoga ko ti daje pare, napadni onoga ko ti ne da pare i tako. Ja sam, pripremajući se za ovaj intervju, pročitao desetine vaših reportaža i uvek mi je bilo žao što su se tako brzo završavale. Samo sam pomislio, ima li smisla da se čovjek zove reporterom i da ovako dobro piše, a da prekine reportažu u trenutku kada je ona najzanimljivija. Tako da nisam siguran da ste u pravu kad ste rekli da više nema čitalaca reportaža. Imate jednu knjigu objavljenu reportaža, je li tako? To je ona Besedinska godina. To su vaše reportaže iz Blitz Njuza, je li tako? Da. Za neke godinu dana ili koliko, manje od godinu šest dana. Šest meseci sam. Za šest meseci, završavaju se valjda sa martom 2003. godine. Ove druge stvari koje ste objavljivali nije bilo to. Ali od ovih reportaža koje ste pisali, mene su fascinirale reportaže o vašem boravku u zatvoru. Išli ste u zatvor na jedan dan. Da. I tamo iznosite tu rečenicu koja mi se učinila preteranom, ali veoma indikativnom za društvo u kojem živimo, da ste pre toga nekoliko meseci bili jedan dan u vojsci i da je stanje, da su uslovi u kojima žive vojnici gori od uslova u kojima žive zatvorenici. Pa, to je činjenice. To je činjenice. Ali naglasak u tom zatvoru meni nije, to sam usput. Da vam kažem, to su tekstovi koje ja ne mogu da pamtim samo po nekim određenim segmentima. Recimo, pamtim taj boravak u zatvoru i to po zaista gotovo komičnom nastojanju svih zatvorenika, od reda svih da tvrde da su nevini. Kaže, jesam ubio ženu i dvoje dece kolima, ali oni su, valjda, nisu sišli sa trotoara ili nešto. Onda drugi priča, ne znam, isto kao, jesam to uradio, ma nisam, ali niko nije priznavao krivicu. I to je nešto što je... Mene fascinira to što ste vi zbilja uvek činili stvari koje su veoma neobičajene za novinarstvo, onako kako ga mi koji smo na njegovoj margini poznajemo i razumemo. Jel' tako? Da biste pisali o prosjecima, vi ste seli na ulicu. Da, ali ja sam imao... Da biste pokazali u kojoj meri su crkve, hramovi ili religije zbilja otvorene za one koji su ugroženi, nemoćni, siromašni. Vi ste išli gladni da tražite ručak u, čini mi se, tri pravoslavna hrama, jednom katoličkom i u džami. Da. I od toga ste dobili jelo samo u jednom katoličkom hramu i u trećem pravoslavnom. To znači, u dva pravoslavna hrama i u džamiji su vas pogledali, ne bih rekao da je bilo sa prezirom, ali uvek je bilo odbojno. Ne dajemo mi hranu, to je otprilike bilo to. Hajde, da, ne dajemo mi hranu. Hajde da vidimo, ta vrsta novinarstva, vi to zovete reportažom, je li tako? To je, šta je to, verite, šta je to? To je... Znam, bojim se, reći ćete mi, pa da, reportaža je uvek dokumentarna, je li tako? Pa ja mislim da tako treba da se reći. Ali to je ono što ostavlja bez daha. Ja ne očekujem da vi kritikujete. Evo, daću još jedan primer. Vlaška Vračara, je li tako? Koju ste otišli i rekli da imate ljubavni problem, ne znajući da će pred vama, dok žmurite, iščupati srce iz živog goluba i staviti vam ga u usta. Zaklava ga je prvo. Zaklava ga je, dobro. Pa ja tako zaista od svojih novinarskih početaka mislim da tako treba da se radi. Ali, od novinarskih početaka da, tako radite? Da. Imao sam preteču. Bio je Jovan Antonijević, ilustrovan u Politici. Neka su novinari rekli ste tako da radili. Rekli ste da je on vaš uzor. On je, pa nije uzor, mislim, ne, ali on je radio to. On je, recimo, radio kao čistač cipala na ulici. Sedne, uzme od onog čistača da bi pisao. E, ja sam to kao klinac vidio u ilustrovanoj Politici, meni je to bilo sjajno. Ilustrovana Politika je inače bila bio vrlo dobar magazin i ja sam imao varijantu da kao mlad
nadobuda novinar, ono zvezda disidenska, da sedim u Šumatovcu sa novinarima Nina i da oni kažu, hoćeš da pišeš za Nin, ja sam pisao za Nin povremeno, pamtim sreću kad sam objavio prvi tekst 84. godine, ali ja sam rekao, ja bih pisao za Ilustranu politiku. Tad je prošao glavni urednik Ilustrane Mirko Bojić, oni nisu verovali, jer je Nin nešto što je bio vrhunac novinarstva, ovaj mali hoće da piše za Ilustranu, kažu, Mirko, dođi ovamo, ovaj mali hoće piše za tebe. Kaže, dođi mali i odem, i to je taj moj prvi tekst koji sam ja radio za Ilustranu, već radiš u Gospić, odem u Gospić i vratim se. I ja ću sad ispričati tu priču, nadam se da imamo vremena. Ja sam tekst napisao... Još 6 minuta imam. Evo, ja sam tekst napisao u prvom licu. Dakle, po segmentima. 7-8 pričica malih, ja sam bio tu, pa sam vidio neke žene koje to pričaju, pa sam vidio neku lepu devojku, pa konobarica ovo. Dakle, to je bila atipična priča o ono što nije bilo klasično za Ilustranu politiku. Znate ono, mi smo išli, videli smo druge, taj rekao to i to. Ja napišem tu priču, predam i predam njegovom zameniku. Njegov zamenik taj tekst pročita i on ga srubi. Dakle, zamislite sad ovako, imate dasku jednu, vi uradite duborez, reljef, onda neko uzme rende i pređe preko te daske i sve to sravni. Dakle, tamo gde ja kažem, ja sam video lepe oči konobarice, on kaže, mi smo videli, sad malo karikiram, ali otprilike tako, mi smo videli lepe oči konobarice. I sve to spoji i tad je postojao, ali ovo pričam da bih pokazao kakav je odnos prema novinarima mladim bio tada. Ja taj tekst dobijem nazad, pogledam i ja vidim da je to to i zapanjen, to više, to je sramota teksta. Odem kod glavnog urednika i kažem, znate, promenio mi je tekst. On, što je inače odlika velikih urednika, ode i naloži svom zameniku, iako je treba da čuva njegov autoritet, da vrati tekst u moju prvobitnu formu. I moj tekst se pojavio onako kako sam ga ja napisao, sa zvezdicama koji razdvajaju segmente u prvom licu sa nekim mojim ličnim lirskim impresijama i tako. I ja objavim tekst za Ilustranu politiku. Ja sam za Ilustranu politiku pisao te tekstove, ali sam kao klinac čitao. Oni su prenosili Par i mač. Vi imali ste reportažu. Što kažete, učili ste iz Ilustrovane politike kao dete? Učio sam iz Ilustrovane politike kao dete. Ja sam u mojoj kući su uvijek čitale novine i to su bile te reportaže. Nisam ja izmislio ništa novo. Na kraju krajeva imate jednog Vasu Popovića koji je sad potpuno zaboravljen. Umro je, bio je saradnik Nina, čak Nin mesec dana nije znao da je umro. On je pisao te reportaže, on 60. 50. i neke godine ga pošalju u Švajcarsku, on piše tekst o tome kako se udvara nekoj italijanskoj grofici zato što ima nadobudnog Nemca pored sebe, a oni su bili u ratu pa su izgubili od nas rat. Tri kratka pitanja i završavamo na intervju. Kad smo kod tog lirskog u vama i kod tog književnog, mada nije neobično tako da reporter bude čovek koji je istovremeno i dobar književnik, koji ima književni talenat. 2012. godine, je li tako? Ne, 2013. godine dobit ćete nagradu na anonimnom konkursu. Za priču, da. Za priču. Bila je to, čiji je to konkurs bio? Mikser, to je i Arhipelag, izdavačka kuća. Mikser festival, tema je bila Sava Mala. Da. Među 200 priča, ljudi kažu da je tamo bilo i veoma uglednih, odnosno poznatih, renomiranih pisaca koji su učestvovali na tome, pod pseudonimom vi dobijate nagradu za najbolju priču. To, čini mi se, svedoči veoma značajno o vašem književnom talentu, odnosno o grešci koju u Ilustrovanoj politici napravi. Jeste li ponosni na tu nagradu? Pa jesam, ali ja jednostavno ne umem da napišem knjigu, a volio bih da sam pisac. Ali nisam. Ja sam samo novinar. Jedna od stvari koje ste rekli nekom prilikom bila je, želja mi je da napišem roman o pogibi ili o smrti valjda najprosvećenijeg vladara koje je Srbija imala. Kneza Mihajla, to je bio neki projekt. Kneza Mihajla Obrenovića. Pa imam ja još jednu ideju. Da, planirao sam i razmišljam i skupljam literaturu, ali toliko me literatura odvukla. Ubistvo Kneza Mihajla su inače ubili Valjevci, kad već pričamo o tome. I to je jedna zamršena priča, a koja je, i da završimo taj intervju na današnji dan, koja inače ima mnogo paralela sa ubistvom Đinđićem. Znate. I mislim da je to jedna vrlo zanimljiva tema. Ako Bog da,
ja ću nešto probati da napišem na tu temu. Još uvek niste počeli da pišete, iako ste pre godinu dana najavili. Da, ali sam, umeđu vremenu se uvećava spisak literature, imam 40 knjiga. Koje treba da pročitam. Koje sam pročitao jednom, ali nisam pravio beleške, pa sad moram ponovo da... I onda mi je... Počeo sam da pišem, ali odvukli su me ovi projekti, ovi drugi. Poslednje pitanje za poslednje 30 sekundi ovog intervjua. Godinama ste svojim ćerkama bili i otac i majka. I prelepo ste o tome pisali u Ublice ženi, ako dobro pamtim, u jednom feljtonu koji je nosio naziv Iz muškog ugla. Ko želi da se i oduševi, i razneži i vidi kako je biti deci i otac i majka, ja mu preporučujem da to pročita. Ćerke su vam danas odrasle. Jedna treba da ima 32, druga možda 27 godina. Jeste li ponosni na ono što su one postale umeđu vremena? Jesam. Jesam zaista. To je možda jedina važna i jedina dobra stvar koju sam uradio u životu. Eto, toliko. Mnogo vam hvala na ovom intervju. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji. Bila je ovo govornica, a u njoj jedan od najboljih reportera koje je naša zemlja imala, Momčilo Moca Petrović. Hvala na pažnji, doviđenja.